Molim vas da pratite me na YouTube DTChess, na Twitchu TasevD. Hvala vam do neba. Ako vam treba trener šaka, priprema za partiju, analiza partije i tako dalje i tako dalje, slobodno me kontaktirajte na tasevd.net@hotmail.com. Naravno, pre upotrebe protrljati više puta, pre podne, popodne, ujutru i uveče. Šta imate od sokova? Pivo! I tako dalje i tako dalje, nemojte mi zameriti. Desi Duka Milenko 12 209, poštovanje, dobrodošao na stream. Kako si štraviš? Večeras ćemo samo da pričamo malo, da se družimo, se šalimo, neću igrati šah večeras. Kao što vidite, prehlađen sam, jednostavno nemam snagi, samo sam upalio stream da se zahvalim svakom od vas što dolazi na moj stream, što mi daje podršku i tako dalje i tako dalje. Možemo da pričamo nekih 15-20 minuta, pola sata i to je to. Nemojte mi zameriti, ponavljam, prehlađen sam. Znači, vrlo je teško da kažem, da se skoncentrišem i na priču i na igru. Ja se nadam da će mi ovih dana biti bolje, pa ćemo onda da zagrmi, što se kaže. Danas također nema pevanja, zato što najtužniji dan, to svi znate, nema pevanja, nema da kažemo dranja, vrištanja i ostaloga, ali sutra, spremite se sutra, ako me malo glas posluži, malo me popusti, ima da zagrmi, bukvalno za sve pare, da nadoknadimo ovo. Molim vas, znači, zapratite me na YouTube-u DTChess, na Twitchu TasevD, ako vam treba tren šaha, naravno, priprema za partiju, analiza partija, sa igraču vaše ekipi, slobodno me kontaktirajte na tasevd.net@hotmail.com. Desi Princess Desire, dobroveče, poštovanje, kako si, što radiš? Također bih vas zamolio da zapratite naše drugare na Twitchu, Chess.lions, ScaredLion94, Mysterious, Crusher na Twitchu, Laufe na YouTubeu i tako dalje i tako dalje. Znači, večera će čisto bude pričanje, šala, da kažeš, čisto da vas ispoštujem, pošto sam baš prehlađen, nemojte mi zameriti, samo malo da se oporavim, pa ćemo da igramo, da radimo, da sarađujemo i tako dalje i tako dalje. Znači, nemojte mi zameriti, baš onako steglo, što se kaže, pa da vidimo. Znači, samo želim također da se zahvalim svim ljudima koji dolaze na moj stream svakog dana, svim ljudima koji prate moj trud, moj rad ova 4 mjeseca. Također želim da se zahvalim svim onim ljudima koji su subscriberi moje kanale na YouTube DTChess, na Twitchu TasevD. Također bi se želio da se zahvalim ljudima koji su pregledima doprinijeli da ovaj kanal bude iz dana u dana sve veći i veći. Do neba hvala svemu. Evo, kao što vidite, ovo moram da vam pokažem, znači, da ozbiljno, da kažemo, ljudi su me pratili, gledali ova 4 mjeseca. Evo, to možete da pogledate sve ovde. Znači, ozbiljne brojke, ozbiljne cifre. Do neba hvala svakom čoveku, ženi, desetu. Desi, deki, nije daki, deki. Dobroveče, gospodine Nikolaj. Tikve, tikve, tikvice. Večeras nećemo, da kažemo, praviti sprdnju, fore, fazone. Večeras je najtužniji dan, to znate, zbog nekih drugih stvari, pa ćemo sutra da pevamo, da pucamo, da grmi. Andrej Kro 77, dobroveče, druže, dobrodošao na stream. Čisto jedno, da kažemo, palio sam stream samo da ispoštujem sve moje drugare, prijatelje, poznanike odavde, odande i tako dalje i tako dalje. Prehlađen sam, samo da se ne brinite, borim se, daći se od sebe, bit će bolje, naravno. Desi, dobroveče, zato što piše tamo sve, gospodine, imate na linku, kako se zove, da kažemo, Isus je, da kažemo, taj dan i ta dan ne treba, da kažemo, pevati, drati se i tako dalje i tako dalje. Znači, to je, da kažemo, kod nas nešto. Pivo, dobro večer svima, ljudi. Nemojte mi zameriti, sutra ćemo da pevamo, da pričamo, da skačemo, da se deremo, da se šalimo. Znači, sad čisto volim da upoznam nove ljude. Nemojte mi zameriti, što imate od sokova? Pivo, gospodine. Naravno, znači, samo sam došao da vas ispoštujem, kao što vidite, da maksimalno se trudim, da vama je veliki petak, da, da, veliki petak, da, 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 veliki petak, da, veliki petak. Sutra je, da, veliki petak, farbanje jaja i tako dalje, i tako dalje. Ne znam kada je to kod vas, to je prošlo kod vas, koliko se sećam, nemojte mi zameriti, PKS734, poštovanje, dobrodošao na stream i tako dalje, i tako dalje. Da, veliki petak je danas. Sutra je 1. maj, naravno, roštiljanje, drži, prži, a u nedelju je Uskrs kod nas, u Srbiji ovde, da.
zato sam samo upalio stream, da vam se odužim za sve, da kažem, sutra rošt ili pivo, da, au, dobar vikend, svaka čast onda. Naravno, znači, moramo da ispoštujemo neke stvari, nemojte mi zameriti, vi znate da sam ja, ako je neko pozitivan, ako je neko spreman za šalu, za zezanje, za druženje, to sam ja onda, uvek opušten, uvek nasmijan, uvek sve, kao što ste videli, imali prilike da vidite za ova 4 i nešto meseca, još malo da kažemo, za 2 nedelje bit će 5 meseci, truda, rada, upoznavanje novih ljudi itd. itd. Znači, do neba hvala svakom čoveku, ženi, deteti što me zapratio, što dolazi na moj stream, na moj kanal itd. itd. Za ovih sam upoznao mnogo ljudi, mnogo klipova sam izbacio, nadam se da će Bog izbacim još toliko klipova, da ljudi vide kako se bukvalno svaka pozicija u šahu igra, da maksimalno objasnim svaku poziciju, to, tako i tako i tako i tako. Znači, bukvalno kad bude bilo ko ušao na moj kanal da kaže, a u sunce ti poljubim, šta je ovo, te bude video Nenad NS, dobro večer druže, dobro došao na stream, poštovanje, kako si, šta radiš, nadam se da si dobro, pivo, evo pijem čaj, malo sam prehlađen, nema da mi zamerite, večeras nema igre, čisto neko, pričamo, družimo se i to je to. Znači, ovako vas molim, nemojte da mi zamerite, do neba vam hvala na podršci, do neba hvala na svemu, znači, eto tih koliko 20-30 ljudi koji dolazi svaki dan na moj stream, na moj kanal, eto, ja sam morao da vas ispoštujem, nemojte mi zameriti, molim vas i to je to. Ipak, vi dolazite zbog mene, ja sam tu da kažem svaki dan, da bi upoznao nove ljude, da radimo, da sarađujemo, da se družimo, da će Bog da popijemo neko pivo, sok ili već tako pije, nije problem, možemo sve da se dogovorimo, naravno. Nadam se da ste vi dobro, nadam se da sutra idete negde na roštiljanje, pre podne, popodne, lepo, tebe se javio, iako nećeš igrati. Jednostavno sam takav, moram da ispoštujem svakog, rekao sam čoveka, ženu, deteta ili već kogod, nemojte mi zameriti, ne znam ko se krije za naloga, nemojte mi zameriti, moram da vas ispoštujem sve i to je to, jednostavno, to se zove respekt. Hvala puno svakom koji dolazi na moj stream, 4 meseca, složi Discord server dok smo svi tu. To ne znam kako se radi, druže, to ćemo jednog dana da uradimo, evo, na zdravlje i spasenje, svako dobro, Ivana Rapala, welcome to stream, sir, kao što vidite, ovo je moj Discord, da, svako dobro, druže, svako dobro, naravno, svako dobro želim, svako dobro, iz sveg srca, svako dobro, napravi Discord server, znači, samo to ne znam iskreno kako se radi, možemo da napravimo neki drugi dan, nemojte mi zameriti, ako nije problem, dosta ljudi mi to reklo, naravno, hvala do neba. Hvala do neba na podršci, pozdravi od mene, Bođa73, welcome to stream, sir, nije problem, drugari moji dobri prijatelji, napravit ćemo, ima dana, ima svega, samo da mi date malo, ja se izvinjam, vremena da stane malo, što se kaže na noge, da me prođe malo, i onda kad uhvatim, onda će da bude jači nego ikad, onda će da bude animal is here, budite sigurni, brati, znate da se ja vraćam uvek brži, jači i tako dalje, pre podne, popodne, naravno, ima da puca. E, to si upravo, to gospodine, nismo koristili taj izraz, jedno, 2 meseca nisam koristio taj izraz, ima da puca. Znači, baš će da puca, bukvalno, što se tiče klipova, što se tiče svega, baš ima da puca. Danas sam malo stigao da raspakujem, nemojte mi zameriti, bukvalno još jedno 60 klipova, da kažem, ima da, ono, samo to, ima da se štanca za sve pare, plus, čekam još sigurno jedno 60 koje moram da raspakujem, kao što vidite, i tu još jedno 60 komada, znači doći ćemo da jedno 1000, 1050, 1100, čisto za prepodne da imate neke stvari, da vidite kako se igra. Danas mi je neki čovek kontaktirao na mail, kaže, deki, šta igraš belim figurama, šta igraš crnim figurama, ja sam rekao, gospodine, poleti na NAD, DT, čest i to je to, deki, nadam se nećeš brzo gasiti live, neka nas pričamo bez neke žurbe, nije problem, gospodine, nije problem, kao ja se kada da, ja se slažem, možemo da pričamo, da četujemo, ali nemojte mi zameriti, baš se trudim iz petnih žila da, kako se zove, ono, zadnji atom snage da, ono, baš onako stegla me, kao što vidite, priznem, i promukao sam i tu, i zapušen grlo, zapušen nos, nemojte mi zameriti, ovako vas molim, nemojte mi zameriti, volim vas, deki, hvala puno za sve, kako se zove, naravno, možemo da diskutujemo, da pričamo, ali šah ćemo igrati neki drugi dan, da, samo da završim rečenicu. Čovjek je pitao i kaže, deki, šta igraš belima, samo polako, razumemo da te grlo ubija, razumemo, samo polako, bez naprezanja. Da, naravno, tako treba. Hvala puno na podršci svakom čoveku što je došao ovdje na moj stream. Do neba hvala svima, do neba hvala svima. Kako se zovem, pita čovjek, kaže, deki, šta igraš belima, šta igraš crnim figurama. Ja kažem, gospodine, mnogo stvari, mnogo svega,
I čovjek kaže, pa deki, šta konkretno? Ja kažem, gospodine, YouTube, search, DTCS. I čovjek kaže, šalje poruku, a ustom se ti paljuju. Sve ti je bilo jasno. Znači, bukvalno, čovjek je u jednoj reči rekao, a u sunce ti poljubim, i kaže, ništa više nemam da pitam. Rekao, gospodine, sve što vas zanima, samo pogledajte tamo, eti. Kaže, pa ti ovdje imaš na stotine partija svega i svačega. Pa rekao, gospodine, to je samo za prepodne. I čovjek napiše komentar, ha, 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 nasmija se čovjek. Rekao, gospodine, dođite da kukamo kokice, ako nije problem. Ako nije problem, kaže, i onda posle rađenica čovjeka kaže, a čime se ti bavi, zemljače? Pa rekao, ja kokam kokice u knezu, brate. I čovjek se smeje, kaže, pa kaže, pa kada stižeš da ubaciš klipove? Pa za vreme dok radim ja ubacujem klipove, gospodine. I čovjek se isto je napisao, ha, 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 ha. Znači, nevjerovatno, brate, nevjerovatno. Nevjerovatno. Samo za prepodne, ti. Pa da, samo za prepodne jednom 900 klipova, čisto da vam se nađe, kako se zove, da ne bude posle da sam ja ovakav samo onakav. Samo za prepodne da se nađete. Čisto da imate, da analizirate neke pozicije. Da, također bih želeo zahvalim svim onim ljudima što su rekli da sam ih i nasmejao, što su rekli da sam ih naučio nešto za ovih 4 mjeseca. Do neba hvala svima. Do neba hvala svima. Nadam se da sam vas i nasmejao. Jedna stvar, druga stvar, nadam se da sam vas i naučio nešto u šahu, pošto sam dao mnogo svega, mnogo materijala, mnogo svega. Nadam se, znači mnogo likove došlo i reklo, moje detence ide po sobi, kaže, ovdje će da puca, čekaj da protrljam, visi školuster, visi baba, rolovano, gricko i micko, samo da pitam babu, i tako dalje, i tako dalje. Ne možda verujete koje je to, da kažem, za mene, uspeh u životu, kad me, da kažem, zovu roditelji, koji, da kažeš, gledali su moje klipove i kažu, ide mi dete po kući, kaže, ovdje će da puca, o, lepa. Znači, fore i fozone koje ja, kažem, koristim na mom streamu, znači, ne možete da verujete koje je to, da kažem, uspeh u mom životu. Znači, do neba hvala, znači, to stvarno treba da doživjete, da vas neko pozove, da kaže, pa ne možete da verujete, dete mi ide po sobi, kaže, deki, ubiću te, kaže, dete mi ide po sobi, viče, ovdje će da puca, lepa. Kaže, šta ćemo da jedemo? Da, brate, ja na vas, naravno, brate, naravno, tako i treba, brate. Do neba hvala, brate. Do neba hvala, brate. Do neba hvala. Nadam se da ćemo to da sredimo, da budemo još bolji, još jači, još više ljudi na streamu, na hiljade ljudi na streamu i tako dalje i tako dalje. Znači svakog dana da budemo sve jači i jači, naravno. Naučio se mene iz prve ruke dosta šahu kao nekog 1300 igrača u usponu. Da, pa tako i treba, brate. Znači rating je, gospodine, totalno nebitan u šahu. Totalno, gospodine, nebitan rating u šahu. Jedino što je bitno je ovo ovdje. Ako tu razumete ideju, plan, vi ćete rating da preskočite ovako. Znači, to nećete da osjetite. To je moj savjet. Ono što sam ja radio, gledao sam, i posle sam igrao, i igrao sam dosta i analizirao moje partije. Hoće samo se neko trudio, mi smo tu uvijek da podržimo nekom donacijom, nekim lepim rečima i tako dalje, preledima, lajkovima, ti samo cepaj. Hvala do neba. Do neba hvala ti. Hvala do neba, znači još uvijek nisam počeo da radim što se kaže, ali bukvalno sam kao profesionalac, jer ovo sam čekao ceo svoj život, da kažemo 35 godina sam čekao i brzi internet, da kažem opremu, drži, prži, gore, dole, i onda kad sam krenuo da radim, mnogo ljudi mi je reklo, deki, zatrpavaš YouTube sa dnevno 20, 30, 40, 50 klipova, kažem, gospodine, molim vas, gledajte svoje posla, ako hoćete gledajte, ako ne, ja imam da ubacim mnogo materijala, budite sigurni da nisam zagrebao po površini. Zamislite, dođete ispred okeana i bacite kap vode. Ovako čašu vode bacite. Znači, bukvalno nisam zagrebao po površini. Kad napravim možda jedno 5 do 10.000 klipova pre podne, možda malo zagrebem po površini. Možda. Možda. Samo kažem, nemojte mi zameriti, jer mnogo sam, da kažem, truda, rada, vremena ću da uloži u šah i hoću to sve vama da prezentujem. Znači, kao što sam se složili, izašao sam iz podruma, rešio sam se lopate, hoću da vam pokažem svet šaha iz mog ugla, šta, gde, kako, ideje, planovi, gore, dole, moje fazone, moje fore, promocija moje sebe, hoću da upoznam nove ljude i tako dalje i tako dalje. Mislim da smo se složili oko toga, nadam se da smo se, to smo se složili. Ili da ponavljam još jedno. Pardon, ja se izvinjavam. Slobodno pišite, hoću da zagrmi ovaj chat, ima trenutno 17-18 ljudi, nemojte da se stidite, slobodno pišite, slobodno, nećete vi deki ništa, ne brini, ne igramo šah, pričamo, družimo se, zezamo se, desi, ra, donja crta, pozdrav,
Poštovanje, dobrodošli na stream, dobroveče, kako si, šta radiš? Nadam se da si na nekoj planini, jezero, da se spremaš za prvomajski uranak, što se kaže, ću da padne neko, kojom je omiljeno životinja, pa prasence, mislim, znači, to ne, da ne diskutujemo dalje, ali tako? Mislim da to, nećemo da diskutujemo dalje, omiljeno životinja, prepodne i popodne, pivo! Hvala ljudi, da li ste tu? Vidim tu 17-18 ljudi, pozitivna energija i optimizam, uvek dobro dođu. Deki, druže, živi, bio, kako si? Dobro veče, Anton, Anaton, malo sam prehlađen, uvek dobro, borim se, naravno, moram da, upalio sam stream, tu smo neki, jedem masne, mi ruke ne zameri. Samo jedi, prijatno gospodine, nemoj, jedi zemljače, nemoj da si gladan, jedi zemljače, nemoj da si gladan, jedi zemljače, nemoj da si gladan. Uzmi čaj, evo, upravo pijem čaj od kamilice. Hvala puno, naravno. Naravno, gospodine. Naravno, uzmi zemljače, jedi. Nemoj da si gladan, zemljače. Nemoj da si gladan, sunce ti boljevim. Samo jedi, brat. Jedi, zemljače. Gricko i micko. Jedi, treba da jedeš. I treba da jedeš. Ej, posle da mi se priča da si gladan, da si žedan, da si ovakav, da si onakav, posle ćeš da mi okačiš na YouTube, kažeš, vidi ga, Dejan, ne da mi da jedem i tako dalje, i tako dalje. Posle ću ja da budem kriv, nemoj, molim te, brate. Danas prolazim ulicom, vidim Milana kako nosi psa sa sobom. Kaže, danas prolazim ulicom i vidim Milana kako nosi psa sa sobom. Šta si mu rekao? Hej, Milane, ide Milan i nosi psa sa sobom. Si mu to rekao, zemljače? Dale, znači, to si trebao da mi slikaš i da mi pustiš ovde, brate. Da, to si trebao da mi slikaš i da mi pustiš ovde da se smejamo, eti. Znači, moj je fazon, ide Milan, ali neko je dodo i nosi psa sa sobom, ili, ne znam, to je super, ajde, desi, to mora da mi pusti sliku, da se smijemo, brate. To mora da mi pusti sutra, ujutru sliku, da mi, jele, ide Milan i nosi Goran 1982HR. Dobro večer, druže, dobrodošao na stream. Ide Milan i nosi psa sa sobom, brate. Zmisli, psa nosi sobom, ono, tele, 80 gela, sunce ti bolje, ko nosi psa. Ne znam, neko je, ja sam rekao, ide Milan i neko je valjda dodao, nosi psa sa sobom, ili sam ja rekao, nemojte mi zameriti. Deki, kupi tele, hvata potecanjem protiv prehlade, jeftin je ukusan da popiješ, to već koristim već dva dana, gospodine. Dva dana pijem, jedan ujutru, jedan pre podne, jedan uveče. Mene kad stegne, stegne me. Znači, ali dobro. Hvala Bogu, naravno, to će za neki dan da bude metla, sistem, metla. Hvala ti puno na podršci. To koristim ceo život. Ma pi, Dene, nemoj da si že... Znači, ne imate od sokova. Čaj, zemljače, čaj. Pi to i toplo, ozdravit će za koji dan. Pa naravno, brati. To smo se složili, brati. To smo se složili, sve super. Naravno smo se to složili. Au, brati, nisam ni upalio stream 18 ljudi. Rrk. Samo više ovako metla. Opa! Čekaj, metla servis, brati. Au, brate, koliko ljudi je, šta je ovo večerasi? Znači, nisam ni upalio stream, zamisli da upalim stream, sunce ti boljevim, pa to bi bilo 100 ljudi ovako. No, dobar dan, brate, smo svi, dećemo, svi neko dekije. Hvala Bogu, imam dvorište veliko, obrnemo neko prasence, ne znam ko šta voli neko prasence. Nisam zvezda, gospodin, ja sam samo običan čovek koji voli šah i to je to. Jednostavno, drugačiji čovek od ostalih i to je to. Nisam ja zvezda, ja sam samo običan čovek. Jel igraš nekad neki gambit i koji ako igraš? Igram skoro moguće sve gambit u šahu. Skoro sve moguće gambit u šahu i belima i crnima. To ste Goran 1982, druže moji, mogli da vidite mnogo puta. Da volim i da napadam, volim i da se branim. I burgije mogu da igram. Deki gambit mu je... Pa da, igram dosta gambita. Vidjeli ste da igram oštre pozicije. Mogu da igram i burgije i teorije otvaranja, naravno. Ali oštre pozicije, kad ohvatim tu, onaj ko se ne snađe, vrlo brzo, znači da kažem, može da radi metal sistem, da baci u džubr, se kaže. E4, H4. Ne, morat ću polako da vidim, znači sad sam, do kad si budan, Dene? Pa, možda nekih pola sata i to je to, možda, da kažemo, 45 minuta streama. Obično, moje vreme, da kažem, za spavanje, oko desetke, deset, ja sam... Rano ranilac, nisam ja neko ko voli da spava dugo, nisam ja spavalica, nikad nisam bio, jednostavno sam takav, volim što ranije da ustanem da bi mi što duže trajao dan, brate. Kad se budiš, pa ne znam, 5-6 ujutru, svaki dan, navikao sam jednostavno tako mi prijavite.
Znači, tako mi prijeti. Završiš sve što ima da završiš i to je to, brat. I onda kreće kokanje kokica prepodne, kokanje kokica popodne i tako dalje, i tako dalje. To meni prije, koliko je, no 6-7 sati, 7 sati spavanje i to je to. Halo, se čujemo? Halo, halo, halo. Halo, halo. Slobodno, hoću da gori stream, ako nije problem, brat. Prijem, prijem, halo, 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 da li se čujemo? Halo, halo. Da li se čujemo? Halo, halo, da li se čujemo? Halo, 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 halo. Oro pao, oro pao, oro javi se, oro javi se. Jer igraš li čes kad ne streamaš? Oro, oro, oro. Ne, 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 ne. Pozd, deki, šta se radi? Dobro večer, oblic na oblic. Ne igram, ne igram na li česu. Isključivo igram samo da streamujem. Znači sve radim pred kamerama i to je to. Znači ovo zadnje kad sam počeo streamam, znači sve radim pred kamerama i to je to. Nema ništa, levo, desno, gore, dole. Izvinite, isključivo stream mora da radi, to je to. Znači, jednostavno sve ću da radim pred kamerama, da hoću da svi ljudi vide ideje, planove, šta se igra, kad se igra i tako dalje, i tako dalje. Mislim da je to najbolje tako. Imam i da sačuvam. Ono što videli ste, moj način rada je vrlo prost. Streamujem na Twitchu, sve što završim sad na Twitchu, okačim na YouTube. To je moja prošlost, sadašnjost i ostavljam za budućnost da vide ljudi šta se igra, kad se igra i zašto se igra u nekim pozicijama. To je moj način rada. Znači, vrlo prosto, hoću da ljudi i sutra i preksutra i da kažem za godinu, dve, tri, vide kako treba da igraju neke pozicije prepodne, neke popodne, sve ovako na dlanu, spakovano, samo da otvori klip da vidi i to je to. Prosto, ne treba ti knjiga, ne treba. Kada budeš, hoćeš snimati neku partiju, pa možda vidimo, gospodine, princezi zar, moram, mogu da vidim, zavisi, ako budem mogo da igram, nadam se da ću igrati od 13. do 16. maja Radni Gaj Knić za Majdanpek, ovom prilikom pozdrav za njih. Kako se zove, bit će dva dana po dva kola i dva dana po jedno kolo, da kažemo, bit će malo teško za stream, ali dobro, mogu posle toga da uradim analizu partija, nije problem. Mogu da uradim vlog, kažem, evo, vidite, sad igram ovdje, dokačim čisto. Jel igraš? Ne, gospodine, neću igrati večeras, da kažem, prehlađen sam. Samo sam upalio stream, da kažem, da se zahvalim svim drugarima, prijateljima, poznanicima, novim, starim, što dolaze na moj stream, što prate moj trud, moj rad i tako dalje, i tako dalje. Jednostavno, nisam za igru večeras, nemojte mi zameriti, ovako vas molim, dobiješ neki elo te lige. Da, u plusu sam 28 poena, skoro 28, pravio sam 45, pardon, 3 sam pobedio i 2 remizirao i sad imam još 6 kola, pa vidjet ćemo, možda to bude remi, remi, možda si igrao 5 sati, ako kapiten kaže, pardon, ako kapiten kaže, deki, igramo i to je to. Želim ti brzo oporavak, doktore, naravno, svako dobro, sve, sve, sve. Meni ne znam, drago što imamo priliku ovako da opušteno razgovaramo. Tako i treba. Gospodine, moj dobri, K-A-J-K-L-S-L. Deki, kad si još u školi, je bilo školski turnir ili tako nešto? Da. Kako se zove, bio sam prvak u školi, 97. i prvak opštine, 98. Mislim da sam bio 7. i 8. razred, da, prvak opštine svoje sam bio. I dolazim u osnovnu školu i ovaj čita, kaže, Dejane, idi kod direktora, rekao, šta sam sad uradio, ništa nisam uradio, sunce ti poljubim. To se sećam kod dan danas bila. I lik tamo kaže na onom, kako se zove, zvučniku, kaže, šta sam uradio, nisam još uspio da napravim neki problem. Kaže, da se javiš u direktora, ja odem i kažem, dobar dan, kaže, imamo pobednika u šahu na našoj opštini Zvezdara, Tasev Dejan, i samo čuješ, au brate sine, sunce ti poljubim, kao da je, znaš, katastrofa, znači, e, što nisi rekao, deki, pa šta se dešava, pa drži, pa prži, da, to je jedna, da kažemo, izuzetno jaka uspomena, to nikad neću zaboraviti, pazi, to nikad neću zaboraviti. Kaže, Dejane, da se javiš direktoru, pa ajde da se javim, šta sam uradio, znači, on dolaziš, to je valjda bila, nedelja je bila, koliko se sećam, da, igralo se u školi, Dudić, da, kod, nisu ove pumpe sigralo, i nedelje, da, bila je nedelje, da, i ujutru, u ponedeljak je bila škola, i kaže, Dene, da se javiš direktoru, rekao, šta sam sad uradio, čak i ti ljudi nisam još ni došao u školu, da, lepa uspomena, izuzetno jedna lepa uspomena, i onda je, bukvalno, na zvučniku se čulo moje ime, Tasev Dejan je pobedio na opštinskom takmičenju šahu, da, deki, ne, gospodine, znači, deda,
Da, od njega sam naučio neke fore fazone. Jesi li odrao i dišu? Ne, gospodine, nisam. Druga lepa, da kažemo, nisam, ne diše, samo rekao, dobro, to je to, dobio sam knjigu, neko, sećam se nešto. Rekao, ne treba mi to, gospodine. Da, kako se zovem? Ne, da, lepa uspomena jedna. Sunce ti je poljubim, gde ja da napravim problem, nisam još ni ustao, već me šalju kod direktora. Zamisli da sam, znaš, ono, uradio nešto. To je bilo on bio, eti. Da. Bilo je to, da kažemo, dobrih fora, fazona, druženja, šala. Da, i bilo je tu lepih uspomena koja treba... Išao sam sa drugarima na turnij neki, ne znam šta je bilo, da li Lazarevac ili nešto. Pozdrav za Lazarevac. Gde sam više, dva puta sam bio drugi od gomila ljudi, gomila svega, i vraćamo se, naš četvorica, Čerović, pozdrav za njega, Šarenci, pozdrav za naše drugare, i kaže... Sve možeš da uradiš u životu, ali nikako nemoj da dozvoliš da ta se uzme nagradu, eti. Posle kaže, ne može da se živi od njega, eti. Ja kažem, ljudi, pa to samo bude jednom mesečno, nije strašno, eti. Da, znači to, kaže, nikad nemoj da dozvoliš da ta se uzme nagradu, da se, gde si domi, 5-9-ki, dobrovečer, držiš, dobrodošao na stream. Kaže, nikad nemoj da dozvoliš da ta se uzme nagradu, jer tu je dranje, vrištanje, galama, buka, dreka. Znači, nikad srećni sunce ti poljevim kad uzmeš nagradu, eti. Kao da si uzao ne znam ja šta, brati. Kao da si uzao ne znam ja šta, sunce ti poljevim, brati. Znači, nevjerovatno, brati. Kaže, nikad nemoj da dozvoliš, ako ta se uzme nagradu, da se vraćaš s njim kolima, brati. To je dranje, to je vrištanje, to je galama, to je ovo, to je ono, to je buka, vika, dreka. Kao što je neko rekao, ne znam, neki lik je došao na stream i kaže... Ulazim na dif, na difu sam nekad igrao cuger, mnogo puta sam bio prvi, gde bude 20-30 velemajstara, imaš i omiljeno dvaranje, Dark Knight Srbija, E4 u tikvu, ja bih rekao deki da stavno slavi, ako treba zaposlati, nije problem dati. Da, ne, samo kažem, znači lik dolazi, kaže, na dif, hvala, deki, ti si mi jedini pretelac, nema na čemu, gospodine, uvek. Ako mogu da pomognem, ja ću pomoći. Nije problem, gospodine. Goran 1982. Nije problem. Kako se zove, ulazi lik i kaže na difu i kaže, čuješ tišinu u sali, samo čuješ u ćošku sale. Gde će zemljače, a vrištanje, dranje. Samo vidiš ta se, pa naravno, brate. Pa kako drugačije, brate? Pa reci mi, kako drugačije? I kaže lik, pa zar se šah ne igra tišini? Pa da, rekao to, gospodine, kod vas u kraju. Ovde kod nas je drugačija vrsta, znaš, ono, gde će zemljače, pa dođi, pa grmi, pa seva, i tako dalje. Pitali mi, omiljeno otvaranje, gospodine, zavisi kako se otvori, da li sam beli, crni, E4 mi je glavno, belima, crnima, veliki repertoar, to je dugačka lista, pazi, spisak je dugačak, što kraljeve, što volge, što benoni, deki, problem je što je šah jako centralizirani sport, bar u Da, to smo se složili, da na nekim niskim granama šah, zato što se dece više bave futbalom, košarkom, rukometom, plivanjem i tako dalje, nekim drugim sportovima, da, nekad je šah bio jak, ako se sećate, mnogo, da, baš je bilo mnogo, sad je već to, deca to više ne vole, znači jednostavno više se fokusiraju na neke druge sportove, što se kaže. Da, fokusiraju se na futbal, na rukomet, na tenis, na plivanje. Znači, šah je baš onako skroz dole. Ali naravno, svako ima pravo da trenira, da se bavi onim čime voli. To smo se složili. Ja bih rekao, deca treba da igraju šah. Stari ljudi treba da igraju šah. Jesi gledao šah, boks? Da, video sam to. To je jednog drugara sam upoznao iz Irske, ili nisam siguran kako se zove lik. On je to valjda bio prvak sveta u boksu, valjda runda boksa, partija jedna, ili već, ne mogu da se setim kako ide, da, to sunce ti poljim. To mi je zato žao što bi dao za neki školski šahovski turnir u mojoj školi, da. Da, ja kada kažem drugačiji da s vremena vreme igram šah, kaže, jesi to za penzionista? Da, znači to kažu, to je za penzionista. Mislim da si igra do mate ili nokauta, da, tako nešto, sunce ti poljim. Da. Ne, samo kažem, da trebalo bi da svako dete da se bavi šahom, prva stvar socijalizacija, druga stvar razvijanje memorije, logike, pamćenja, brže vidi slike, brže će da upozna neke stvari,
Da, i tako dalje, i tako dalje. Da, znači to si upravo. Znači svako dete treba se bavi šahom, ne mora da bude profesionalac, da kažem, ali treba da razvije logiku, da razvije slike, da vidi. To da si prosto omladino, to ne zanima. To da, ali prosto, da, star boy, 02, welcome to stream, sir, to si upravo, to njih ne zanima. To njih ne zanima. Da, to smo se složili. Ali evo, pogledajte Kinu, pogledajte Rusiju, pogledajte te jače zemlje, da vidite kako deca sa 15, 16, 17 godina su već velemajstori preko 2600. Znači, izuzetno jak nivo šaha, što se kaže. Kod nas 2600 FIDE ima par ljudi samo, koji su ceo život u šahu. Znači, jednostavno, ja bih uveo šah kao obavezan predmet u školi, to smo se složili. To bi ja obavezno. Znači, bukvalno od vrtića. Da krene, da uči, da mu se razvije jednostavno mozak, na drugačiji način da razmišlja i tako dalje i tako dalje. Ja bih već u vrtiću već krenem da uvodim šah kao obavezna stvar, brate. Kao obavezna stvar, znači i trčanje i obavezno šah, znači to je obavezno. Možda grešim, ali to treba i deci, to treba i starim ljudima, da im i dalje ostane mozak u funkciji da im radi. To mi je zato žao, jer gdje da učim, da, isto da, isto kao, ko je to, vrednost kad imaš takvu, da, naravno, da, razumijem što ću da kažeš, da, razumijem ta lično. Da, jasno, jasno. To svako treba da kažeš, ne mora da bude profesionalac, ali treba da zna osnovne stvari, da vidi šta, gde, kako. Jer mnogo lepa igra, strategija, taktika, planovi, ideje, i tako dalje, znači, da. Znači, mnogo ljudi kaže, a, ti se baviš šahom, ti si penzioner. A ljudi, kad prođu, i onda su mi se ljudi smejali, kaže, šta ti treba, nije valjda da koristiš trčanje i tako dalje za pripremu. Rekao, da, trčim, i oni su se smejali. Znači, to je bilo padanje od smeha, kad sam objasnio ljudima da u šahu treba i fizička i psihička kondicija, naravno i znanje. I oni su mi se smejali prvi put kad sam im objasnio, ja kažem, ljudi, vi morate da imate kondicije, i oni se opet smeju, da igrate partiju 5 sati. I oni se opet smeju, kažem, ma daj, ko će da igra partiju 5 sati? I posle kad su proverili, kad su videli, onda su shvatili o čemu pričam. Znači, bukvalno morate da se spremate kao, ne znam šta da trenirate, bez jebancije. Znači, treba vam fizička kondicija ogromna da bi mogli da izdržite 5 sati. Zamislite ovako 5 sati da igrate partiju. Znači, treba vam kondicija, definitivno vam treba kondicija. Koja je to mentalna i fizička snaga da izdržiš? Da, bukvalno sve ti treba. I mentalna, i fizička, i psihička, i da imaš znanje, da imaš koncentraciju, memoriju, sve. Znači sve, baš, onako izuzetno jedna lepa igra, ali, popravljam, teška igra, baš, gomila puta se dešavalo, igrate partiju, na primjer, 5 sati, povučete potez, posle 5 sati, da kažemo, igre, borite se, malo ste bolji, ili zamijenite red poteza, pada vam koncentracija sekundu, i bacite se u đubre. Znači, verujte mi posle, ali bukvalno sanjajte tu poziciju, kažeš, au, brate, šta sam imao, sunce ti poljevim. Ali to ljudi, da kažemo, sa strane ne vide. To vi vidite u sali koji igrate, ovaj nešto čačne, ovaj šušti, ovaj jede jabuku, ovaj nešto nosi, ovaj unosi, ovaj iznosi. Znači, to ljudi ne mogu da vide. Jednostavno, oni koji nisu osjetili to, da kažemo, igranje na turnirima i tako dalje, i tako dalje. Koliko puta se dešava kad igrate za neki klub, neku ekipu, i sad bude remi, i ostanite, ovaj kosi, ovaj vodu nosi. Dobroveče, lovac na novac. Kako se zove, i tu nastane buka, baš bi volio šah u školu mjesto neke hemije da uživam u predmetu kao šah. Pa to bi trebalo da bude svaka škola, svaki okrug, svaka ulica, svako naseljeno mjesto, svaki grad, svaka država, da ima jednostavno šah, da bude, se razvija, naravno, u pravom smeru, naravno. Samo sport, to smo se složili. Samo sport. To smo se složili samo da se deca i ljudi, i stari i mladi, svi, da, naravno, kome treba još pevanje, treba šah da se razvija, tikva da se razvija. Da kaže, E4 u tikvu zemljače, naravno, tako i treba, da se razvija neke druge stvari. Ne kažem da muzičko ne treba, ali sve treba, da kažemo, podjednako da bude. Isto kao što je srpski, matematika, engleski, ruski ili već koji jezik, tako i treba šah da bude, da kažemo, uvršćeno maksimalno. Da, ali ovo stvarno, znači to da vi trebate da izdržite dosta nekih stvari koje vam stoji nad glavom,
onaj malo pomeri sto, vama padne koncentracija, pa bude problem, pa škripi sto, pa stolica, pa ovaj otvori vrata, pa lupi, pa naš, već, da kažemo, to ljudi koji, samo da završim, nemojte mi zameriti, koji nisu u šahu, to, kao, a, to sedneš, igraš i to je to. Nije tako, druže, veruj mi da nije tako. Znači, moraš da sedneš i da igraš i veruj mi, ako tebe, ako si, da kažem, malo ti padne koncentracija, ti gubiš partiju ovako, na jedan. Neće to, da vidiš gde si je pogrešio. Samo kažem. Znači, izuzetno da kažemo, lepa igra, vrhunska igra, to nema kraja, nema broja, to smo se složili, samo kažem, ali teška igra, baš teška igra. Treba ti i koncentracija, i energija, i znanje, i volja, i moć, i sve, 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 i ovako, da staneš i da igraš. Znači, ovako, znači, sve vreme. Znači, bukvalno par puta da odeš do kupatela, da se umiješ, da se središ. Kaže, neko me pitao, ali car košaka je druženje po selima uz pić i klopu. Da, to ima na hiljade stvari, gde su ljudi po ceo dan, celu noć igrali šah, družili se, zezali se, pojutrično posao. Da, da, razumem što ću da kažeš, da, razumem. Da, da, jasno. Razumem, da. Tu upoznaš i nove ljude i da. Zato kažem, ako šah naučiš iz kuće, teško ćeš negdje drugdje, to je kultura. Uvesti pravila kao u tenisu. Dobro, slušam, kakva pravila? Znači, na tri dobijene na set i da traje 5 sati, 7 sati, on već traje 5 sati. Igra zavisi i turnir 90 minuta za 40 poteza plus 30 sekundi bonifikacije. To je, da kažemo, neki standardni tempo za 2 sata. Nadam se da me svako dobro čuje. Nemojte mi zameriti. Prehlađen sam, malo sam promukao. Ovako vas molim, nemojte mi zameriti. Do neba hvala svima. Slobodno pišite, ljudi, slobodno. Malo pričamo, diskutujemo. To mi malo prija, eto, da upoznam nove ljude, da vidim gde su, šta su, kako su, i tako dalje, i tako dalje. Ko me nije zapratio, molim vas, zapratite me na YouTube-u DTCS, na Twitchu TASFD, ako vam treba priprema za partiju, trener šaha, saigrač u vašoj ekipi, slobodno me kontaktirajte na tasfd.net@hotmail.com. Također bih vas zamolio da zapratite naše drugare Chess Donja Crta Lions na Twitchu, Scared Lion 94 na Twitchu, Mysterious Crusher na Twitchu, Laufer na YouTubeu i Jako Neon, ja se izvinjam ako sam loše izgovorio, Jako Neon na Twitchu, ovom prilikom pozdravljam. Čak je opet Irak koji se igrio od advokata, doktora, pa do nekog, da, mislim, odlaske u toaletu, kulturu, da, da, to smo se složili. Baš mi nego da se slažemo oko ovoga sa šahom i školom. Naravno, gospodine, da trebamo da prodiskutujemo neke stvari. Neke stvari da treba da pričamo. Da, moramo to da, to kako god trebamo da popularizujemo igru, sport, maksimalno, nebitno koje godište, doba, da li detinstvo, mladost, starost, znači to je nebitno, to može da se igre u parku, oko parka, u šumi, pored šume, unutra, znači gde god želite, da, ukucanim Božiden, da, svidit će se emisija, da. Jel se seća sajta Chess Cube? Nekada sam igrao tamo, imao sam bukvalno 20 naloga i oni su pretili da će da me banaju. Ja dođem od 1500 do 2900, ovako, na 10 plus 1 sam igrao samo i oni, kao, pošto neki praviš toliko naloga, meni se svidi neki nalog, ja stavim drugo ime. I oni kažu, nemoj više da praviš naloge, banovat ćemo ti sve. Pa rekao, ja ništa loše, da... Da, da, ništa loše, nisam uradio, ljudi, samo mi se svidjelo Most Wanted, Brabus, Phoenix, Brabus Bullet, ne znam već, Animal, Chikadeki, hiljade, kako se zove, Need for Speed, ne znam, V12, ne znam već koliko naloga, ja mislim da sigurno bilo 15, možda i 20 naloga. I na kraju sam napravio moj nalog, ta se deni, tu sam igrao samo na 3 minute. Da. To je, ima ne znam koliko godina, ima sigurno, ima 10 godina, možda i više. Lep set je bilo, nažalost, ugasio. Da, ugasio si. Premašnja emisija kad neko za predavanje ideje pozicije, sve čovjek objašnja, top emisija, uživaj. Pa dobro, super. Znači, nekad je baš dali 10 plus 1, brat, i svi kao, a ti varaš, ti si ovakav, ti si onakav. Hiljada puta mi ljudi su me, e, ti si varalica, preko gospodina, ja da varam, ja ne bi imao 20 naloga, meni bi prvi nalog, samo bi metla radila, brat. Ali dobro, i tamo sam upoznan dosta ljudi, dosta svega, i tako dalje, i tako dalje. Da, pa igra sam i na Chess Cube, na Lee Chess, na Chess.com-u i na Play Chess. Da.
Da, to su sve tvi da kažeš, ne možeš da igraš šah. 24 se plaća, koliko se sveća. Ti kad se sedim tog sajta i one knjige, knjige njihove po, pa dizajna. Da, da, okej, okay, bio sajt, ali ima je problem sa serverom. Kasparov igra se u Multnom u Zagrebi, deca iz klubova nisu imala prilike od poznatih glavešina, oni mesto uzeli mladi, treba da probaju da im ostanu u sećanju, da nešto nauče. Jedina bila Turica i ona ostala zadnja. Da, da, jasno, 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 jasno. Da, da, jasno, jasno, razumem, da, da. Uvek neko drugi, naravno, treba dati deci priliku, naravno, da se razvijaju, da budu dobri ljudi, i tako dalje, i tako dalje. To smo se složili. Da, to, to treba dati podršku svakom, naravno, da pokaže šta zna, koliko zna, i tako dalje, i tako dalje. Tako i treba da se radi. Tako i treba da se radi. Tako i treba da se radi. Znači, pre upotrebe, protrljati, više puta, prepodne, popodne, ujutru i uveče. Čekaj, stani, polako, gde ćeš, drži, prži, gore, dole, i tako dalje. Idemo dalje, da vidimo šta se dalje dešava. Izgoreo stream večera, sunce ti polje, da vidiš okolo, ne možeš da veruješ, ovako ide, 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 nema kraja. Znači, molim vas, ljudi, slobodno pišite, neće vama deki ništa. Kao što ste videli, ja ne ujedam. Gricko, Gricko, a šta imate od slatkog? Cipiripi, dobro veče, Mika Šinski on Twitch. Dobro veče, kako si, što radiš? Pozdrav, nadam se, jel možeš da igraš NFS na streamu? Mogu. Mogu da igram, ali vidjet ćemo to, ima dana, nije problem. Bilo koji da i to vidim, vidjet ćete, gospodine, budite sigurni. Kad budete čuli u pozadini kako grmi motor, to znači da je stream upaljen, brate. Slušajte, dekije, brate. Kad bude krenulo spuštanje niz planinu, prepodne, popodne, kad zagrmi, da kažeš, kad upališ stream i čuješ da nešto grmi u pozadini, a ne vidiš mene, znači da sam upalio Nitro Speed. Hvala puno. Izveni, majko, izveni. Evo na streamu sam, majko. Izvenite, molim vas. Majka mi je ošla, izvenite. Kako se zovem? Vidjet ćemo, to sam obećao za 1000 subscribera, koliko se sećam, ali tako? Čim dođem do 1000 subscribera, palimo... Nikakav problem, pozdrav majku, pozdrav naravno, pozdrav za sve. Ali živcira me taj centralizam kad neko ima san posti šahista iz malog mesta i retko se njegovi snovi, to smo se složili. To je rekao čak Ivan Šarić, je to rekao da je kad je pobedio, kako se zove, evropsko prvenstvo, svaka čast Ivanu Šariću, jako crna zemlja, kaže ja sam ovdje došao sam, valjda bez trenera, a oko mene sve ljudi koji imaju... timove, ljudi koji rade dan i noć, dan i noć, da, da, to je čovjek objasnio, da, da, na vrlo lep jedan način je objasnio taj intervju, ako budem našao, to ću da vam pustim, kad je Ivan Šarić postao šampion Evrope, znači, kaže, oko, valjda, da li čovjek imao trener ili nije imao, ne mogu da se setim, kaže, oko mene sve ljudi, sa po 10-15 ljudi u timu, koji spremaju, koji rade, koji sve, da, da, znači, ono, da, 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 svaka čast, znači, pa sad imaš Chess Base, sad i knjige njihove, to je dosta lakše. Da, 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 sad je to bukvalno sve na dva klika, sredim, kao što ste vidjeli, spakujem, uredim, šta god, koju god poziciju želim da igram, spakujem u deliću sekunde, to sam hiljadu puta objasnio, znači to je, verujte mi, verovali vi meni ili ne, samo kažem, znači vrlo lako da nađem poziciju koju god želim da igram, pre podne, popodne, ujutru, uveče, ovako, nebitno da li 1500, 2500, 3500, 6500 rating, znači, samo, ovo sam 100 puta pokazao, pokazat ću još jednom, nemojte mi zameriti, možda sam dosadan, evo pogledajte, znači, hiljade baza raspakovanih, hiljade svega, znači, samo dovoljno da kliknem i kažemo, u bilo koju bazu, da kažemo, namestim poziciju i to je to, brate. Ali trener tu da uputi, psihološki pripremi, to smo se složili, da trener treba, treba, da, naravno, naravno, znači, evo, kao što vidite, ja nikad nisam imao trenera, pa gde sam stigao da kažem svojim trudom, svojim radom, šta bi bilo da sam imao trenera? DR4XXBUR. Dobroveče, druže, kako si, što radiš? Eno, još jedno da kažemo, prijetno, opušteno veče, družimo se, pričamo, ne igram večeras, zato sam preklađen, malo sam promokao, nemojte mi zameriti. Da, da, to ne može da se ništa, dok se ne organizuje turniri preko table od početka obrazovanja. To smo se složili. Znači sve ide za tablom, sve tablom, ništa online, sve za tablom, sve za tablom. Da, da, to smo se složili. Znači sve za tablom mora da se analizira, radi, gleda, vidiš, jer ti za tablom igraš, ne igraš, ne znam gde, za nije tako.
Čekaj, pivo! Dobar ovaj čaj od kamilice, sunce ti podjemi mi ti. Dobar čaj od kamilice. Ne znam što vi pijete. Pivo! A što imate od sokova? Pivo! Čekaj, stani. Čekaj, jedno jutarnje razgibavanje. Jedno prvo, moramo sutra ujutro napravim jedan klip. Jutarnje razgibavanje u 6 ujutro. Da vidimo kako će to da prođe kod publike. Čaj od kamilice, a unutra pivo. Deki, hoćemo nekad imati publiku da vidimo kako igra za tablom. Naravno, što da ne, brate. Igrat ćemo sutra kolo, večeras je veliki petak. Kod nas u Srbiji veliki petak. Znaš da je veliki petak, da kažeš titel da uzme, želim ti srca, ali ta doktor se ne briše. Ne, gospodine Gorane, ja doktor, da kažeš, ja se šalim, zezam. Videli ste da šah koliko toliko znam, i to dobro, ali ja sam samo običan čovek koji voli šah i to je to. A to za doktora, to se ja šalim, zezam. Nemojte mi zameriti. Ali videli ste kada dohvatim da to stvarno puca, što pa nemojte, sad te boli grlo, da, da gospodine, da, ima malo problem, pa nemojte, boli me grlo i onda baš kad hoću napržem, da kažem, celo telo, kad hoću kažem, pa nemojte, i onda ovako ono, odzvanje mi ovde, nemojte mi zameriti. Evo recimo sad ovde ima generacija, isto čini čar šaha, naravno brate, ovde ima ljudi i tačno vidim po aplikaciji ova YouTube studio, imate tačno vidim kome gleda i tako dalje i tako dalje. Znači da kažem, otprilike gledaju me ljudi od 25 do 34 najviše. Znači sve piše šta gde kako i tako dalje i tako dalje. Znači sve vidim kome prati, kad me prati, znači jedno vrlo, kako zove, YouTube studio. I ovo sad ću da vam pokažem, evo da vidite tačno kome prati. Evo ti, vidite. Evo, okrenuo sam telefon, možete da vidite, evo. I sve piše, brati. Znači, sve piše. To mi se mnogo sviđa, vrlo dobra aplikacija. Da, proći će, proći ćete se, ali to ćemo sve da rešimo. Talal hot, malo drži, malo prži, malo gore, malo dole, malo levo, malo desno. Malo će sutra da bude rolovano, malo će sutra. A ovu slabsi kod 80+. Ne razumijem što znači to. Postaću ja babi. A ovu slabsi kod 80+. Da, da, tu sam slab, tu sam baš slab, tu me niko ne gleda, brate. Samo da pitam babu, jeli zemljače, kako ti kažeš? Samo da pitam babu, brate. Hvala ti puno, zemljače, da ne bi ti hvala. Au, kakav car, brate, au, kakav car je. Au, kakav car je. Au, kakav crni remi, sunce ti bolje. Kakav crni remi, sunce ti bolje. Sljedeći stream si dovodimo babe da gledaju. Pa šta je ovo, sunce ti bolje. Duki Milenko, šta je ovo, sunce ti bolje. Šta je ovo, sunce ti bolje. Da, to si upravo. Šta je ovo, sunce ti bolje. Da, šta je ovo, sunce ti bolje. Ovo, sunce ti bolje. Šta je ovo, sunce. Zamisli, sad svaku babu dovede na stream, brad. Pa to ja bi plakao smeha, brad. Ne bi mogao da radim. Strašno, brad. Moja baba uvek odbija remi. No možeš kažeš, samo da pitam babu, ete. Samo da pitam babu, ete. Strašno, brate. Bazi, strašno. Strašno, sunce ti bolje. Kaže, moja baba uvek odbija remi. Ne, to je vrhunska fora. Negde sam pokupio, neke dva lika su igrali, da li kad sam bio klinac, hoće čovjek da me napadne šipkom iza leđa. Samo pošteno, brate. Pa vidio si kad prebacuje topa iza leđa, to je, da kažem, fazon, ne, bukvalno fazon. Znači, kad neka topovska završnica ili nešto, i onda topa prebaci preko iza i kaže, hoće da me napadne šipkom iza leđa, razumeš? Da mi da šahove iza leđa. Žargonski izraz, naravno. Kako se zove, to je, pa ima sigurno 15 godina. Da, da, da. Znači, 15 godina ima sigurno, možda i više. Čuo sam neka dvojica likova ili velemajstora su ili ne mogu da setim, nemojte mi zamjeriti, i lik kaže, može remi, i ovaj kaže, samo da pitam babu. Ali pazi, bukvalno je usto čovek ovako sa stolici i rekao, samo da pitam babu, pazi. Znači to mi je ovako ostalo usađeno, u memoriji mi je ostalo. Znaš, jedno ima fora, ne znam da li, kako je, kaže, priču mi, mlekeđi je 45 ili tako nešto, znači na neke fore fazone, sunce ti bolje bi mi, jeti.
Znači, da, znači, nevjerovatno, brate. Pazi, ovaj ga pita, ovi su volja igrali su, taj više nikad za Remi nije pitao. Nikad više nije pitao za Remi. Pazi, lik je bukvalno ustao sa stolice rekao, samo da pitam babu. Znači, da li u hotelu su igrali valjda negde, ne mogu da tačno da se setim, ako se budem setio, znači, obavezno moram od reči do reči da vam prenesem, da vam objasnim. Znači, ja sam plakao smeha, znači, to mi je ostalo urezano, pazi, u sećanju mi je ostalo. Kaže, ustaje sa stolice, samo da pitam babu, eti. Znači, sunce ti poljevi mi, eti. Znači, strašno, strašno. Znači, ima tu nekih dosta dobrih fora i fazona. Kaže, ovom prilikom pozdrav za Đorđa Brkića, kaže, kako ćeš ti da postaneš šahista, jedeš pola hleba, sendvič i nešto, i tek ovaj drugar prilazi, kaže, kako ćeš ti da postaneš šahista kad piješ pivo, eti. I kaže, kako ćete da prepoznate šahistu, kaže, pa čelo 2 mm i širina leđa. Kaže, kako ćete da prepoznate šahistu u Srbiji? Polako je. Čelo 2 mm, znaš, onako, ovako, znaš, kad mu se skupi sva kosa dole, zato što ovako drži ruke sve vreme i, i širina leđa, ovako, razumeš? Da, to su neke fore fazone. Znači, kad smo počinjali kao klinci, mi smo plakali od smeha na te. Dobro večer, ti bolje, da li igraš šah na kališu? Dobro večer, druže, bit će bolje jednog dana, daće Bog. Igrat ćemo ovih dana na kališu. Deki, jesi video na YouTube svađu šahu? Video sam, brate. Video sam. Da, video sam. Gledao sam i plakao sam u smeh. Što najgore, nisam razumeo pola stvari, ali ovaj mu je valjda pojao figuru. A, ovo, a ono. Znači, da, video sam. Da, priđi, baci, da, video sam. Video sam, znam o čemu se radi. Video sam. Strašno, brate. Priđi, baci. Nisam razumio o čemu se radi, eti. Ali izgleda da ima dobar prolaz, dobro, da. Nisam baš razumio taj fazan, eti. Morat ćemo na kališu, samo kako bude bilo lepše vreme, malo na kališu da snimamo, da vidimo, siđi do reke, što se kaže, tamo da okupimo društvo, da skupimo, da bacimo neku partiju šaha, da napravimo neki klip i na Adi, i gde god bude mogao, i na Kalemegdanu, i na Tašu, na Adi, Ada, Kalemegdan, Taš, na svim tim, da kažemo, parkovima, Košutnja, Kavala, da vidim, da okupim ljude, što da ne, na Savi, na Dunavu, nije problem, brat. I kad je izgubljena poziča, da pričaju, možda padne plafon, predobar video, da, dobar video, da, dobar video, brat. Kokice, da, kokice da se kupe, opet kokice da se prodaju u Knezu, nije problem, brat. Nije problem. Da, nije problem. Da, vrati, moramo da napravimo nešto drugo, da kažemo, druženje, neki vlog ili nešto, ili već kako god se zove, nemojte mi zameriti, da vidimo da napravimo nešto drugo. Upoznavanje jednostavno s ljudima, mogu se nađem s vama, koji, da kažemo, sa followerima, da napravim simultanku negde na kališu, negde vas 15-20, napravimo tablu, sat, stolove, stalice. Deki, jesi obrnuo svaki NFS? Jesam. To će da puca vlog iz... Da. Samo sam se mučio sa NFS Shift 2 i tu sam morao da skinem autosave i ćao zdravo, brate. Znači, tu sam se baš mučio, rekao sam nećeš više i ćao zdravo, brate. Jedino igram NFS kad izađe, priča me zanima, sređivanje auta i oko automobila, priča me zanima. To mi je, da kažem, ljubav, to sam, da, to će da puca. Deru se menjaju... cići tablu, što bi se reklo, da, samo Most Wanted 2005. Da, Most Wanted 2005 je težak kao crna zemlja, bukvalno težak kao crna zemlja, da. Baš dosta težak, ali dobar, ima dobru priču, ima dobro sve. Jesi bio nekad mehaničar? Ne, gospodine, nisam. Nisam. Samo sam zaljubljenik u automobile, naravno šah, devojke i tako dalje, naravno. Neke osnovne stvari. Neke osnovne stvari, gospodine. Osnovne stvari, ali samo pre podne, popodne, ujutri, uveče. Čekaj, stani, samo sekundu. Pivo, samo čuješ ovako. Pa nemojte, mora da se čuje. A u gospodine, pa ko je me ovo G-fufnu uradio? To je, kako se zove, kamionđije ponovo voze, ali tako? Tako, Bešek, da. Mislim da je to kamionđije ponovo voze, nisam siguran. Pa kaže, pa ti si radio, pa nisam ja. Ne mogu da se setim tačno. Da li je to kamionđe ponovo voze? Pa kasa. Halo, me čuješ?
A, izvini, izvini, nisam, ja rekao možda citiraš neki film. Rekao možda citiraš neki film. Ima to kamionđe ponovo voze i tako dalje, znaš. Iz one serije Žikine dinastije, kaže, de je nožna? Eno je tamo, šta je ovde? Pa ručno, ono drvo sunce ti poljubim. Ono drvo je ti. A ono drvo sunce ti poljubim. Neko stablo lik drži, kaže, prijel, ovo može da ide, ali kako ne može da stane? Da, super, baš super, baš super. Da, ovom prilikom da ne zaboravim da pozdravimo naše drugara, ej, zemljače, za volanom, samo teraj desnom stranom, svako dobro ti želim. Deki, možeš pustiti ovaj šakovski video, ha, ha, ha. Ne znam, da li to smem da pustim, ne znam, kakav je, ko je sadržaj videa, gospodine? Nisam razumeo o čemu se radi, ako ni, napišite mi, nemoj da pustim nešto posle da me banuju, sunce ti bolje mi mirati. Jel to svađu šaku? Pa ne smem da, znaš, da, to ćemo neki, ne smem to da reklamiram, znaš, možda me zezaju autorska prava i tako dalje. Da. Znam šta mislite, to ne smem da radim, izvinite. Znači, može da me zezaju zbog toga autorska prava, je, kaže, pusto što na streamu i tako dalje. Na engleski? A, to ne znam, ne znam, ne znam. To nisam gledao, gledao sam, na srpskom sam gledao. Na srpskom sam gledao. Pogledat ću to posle, kad završim stream, što se kaže. Pogledat ću to posle. Da, pogledat ću to posle. Možda puštaš non copyright pesme. Pa dobro, to moramo da nađemo, šta je to, non copyright. Au, sunce ti poljubi mi. Još malo prvo majski uranak. Odavde pravo na uranak, brate. Ni levo, ni desno, pravo po jaja. Ni levo, ni desno, pravo po jaja, pazi. Pravo po jaja u prodavnicu. Nijeca, imaš kanal na YouTube-u, dakle, puštaš pesme. A, dobro, dogovoreno, hvala. Hvala ti puno na savetu. Probat ćemo i to. Probat ćemo. Deki, ni sutra, jer se sutra roštilja kod tebe. Pa malo se roštilja, tu u krugu porodice, ja i Kjeva i to je to. Treba sam da se vidim sa društvom, ali prehlađen sam i onda bolje. Kada ćeš igrati protiv svojih pratioca? Ima dana, gospodine, domi ovih dana. Možda pustaš bez bilo kakve brige. Dobro, hvala puno na savjetu, star boj. Hvala ti do neba na podršci. Hvala puno. Vidjet ćemo, gospodine, ima dana. Ima dana. Ja sam tu, vi ste tu. Ima dana, možemo da se dogovorimo. An, rated. Nadam se da bi sledeće nedelje, nisam siguran, trebalo bi da napravim saradnju sa ozbiljnim likom, Intermeisterom iz Jordana, koji ima, rekao sam vam, preko 100.000 pratioca. Neka vam je prijatno, neki krenite ražnjiće, kobajeće, vapšiće, obavezno luka. De bez luka, kaže, vidi ga ovaj smrdin luk, a niko ne kaže što sam pojeo par ćevapa, to niko ne gleda. Zamisli što meni kažu, kaže, ti smrdiš na luki. Kako zemljače, a ovi ćevapi, to nema veze. Znači, neverovatno, brate. Zamisli meni da kažu, ti smrdiš na luk. Kažem, zemljače, gde su ćevapi, brate? Strašno, brate. Strašno, brate. Zamisli da meni kažu, ti smrdiš na luk. Pa zemljače, vidi da sam redovno se perem, čistim se, sunce ti poljubim. Bez luka, kao da nije bilo ništa, naravno. Pa to smo se složili, brate. Pa to smo se složili, brate. Zamisli šta mi kaže, kaže, pa ti jedeš luk, kaže, smrdiš na luk. A ovi će vapi, gde su? Ova lepinja, gde je? To nema veze, brate. Ja ovako, ja u čudu, brate. Rekao, ovo sunce ti poljevi, brate. Znači, neverovatni ljudi, brate. Neverovatni ljudi. Pa kako da jedem ćevape bez luka? To ne može, brate. Ne znam kako se to... Imam druga, ne jede nikako luk, ne podnosi ga. Svega ima na ovome svetu. Da, ja luk volim, brate. Meni je luk ko jabuku ovako da uzem i da jedem. To nema poštenije, brate. Ma kao na dobar dan, brate. Zadajte mi za poneti. Pakuj, pakuj, zemljače. Pakuj, zemljače. Pakuj. Treba da pišeš, piši. Nosim. Isti da je paradajz isto, brate. Znači, paradajz, sine, pa desi ranije bio paradajz, sunce ti poljubim, jel ti? Paradajz, luk.com, paradajz, bez luka i ajvara, nemoguće vape. I daj, to si upravo što kažeš, je. Ali onaj, kako se zove, ajvar, malo ljuti, oni, znaš, ono, uf, ono, malo uzmeš samo, ono, grlo crveno, bude sunce ti poljubim. Da napravimo food challenge, da vidimo, da slikate, da vidimo šta je kod vas, da kažemo, ćevapi, rolovano, drži, prži, ludi vranjanac, dobra večer, druže, da vidimo šta se, da kažemo, kakva je vaša kuhinja, da kažemo srpska kuhinja, da kažemo na Balkanu, kuhinja je maltene, da kažemo isti, bolji su mi sa kajmakom, e sad, brate,
čekaj, stani, posla mi voda, u sunce ti poljubim. Čekaj, stani, da idem po, čekaj, stani, idem po ćevape. Čekaj, ja ne jedem ćevape s lukom, ja jedem luk sa ćevapima, da. Pa kad se ti mara, da, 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 da. Znači, da, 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 pa naravno, brate. Znači, naravno, tako i treba. Znači, mi na Balkanu imamo dobru, da kažemo, jaku hranu, hvala Bogu, imamo jaku hranu, i Srbija, i Crna Gora, i Hrvatska, i Bosna, i da, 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 da. Da, da, mačvarci to vruće, šta se radi, kako je, uvijek dobro, a malo pričamo, družimo se, zezamo se i tako dalje. Opušten stream, kao što uvijek bilo, uvijek će da bude, kako se zovem, da, na Balkanu imamo izuzetno jaku kuhinju, izuzetno jaku, čvarci samo je iskazana direktno, onako, znači, da, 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 kako se zovem, hvala Bogu, da, bez sarme i mesa, da, to si upravo, brati. Tu se jede i sarma, i meso, i ruske salate, i salate na 100 načina, i znači meso na 100 načina, da li pečenja, da li roštilj, da li piletina, da li ovo, da li ono, ja ne znam kako je kod vas, to bih volio da saznam, da upoznam i vaš, i vašu, ja mislim da je na Balkanu, daj drugu temu, kasno je ti, a i to što kažeš je ti, ne samo kažem, spremam se sutra za 1. maj, pa onda da vidim šta mogu, znaš, morat ću opet večeras, večeru, pa naravno, jedi zemljači, treba da jedeš, nemoj da si gledan, i prasena ražem poliveno sa 5 litre piva. Znači, gospodine, još malo je prvomajski uranak, moram da vas spremim za sutra, da budete spremni. Zato služi stream, gospodine, da vas ja spremim za ono što vas očekuje sutra. Znači, lepo krenite sada, polako, priprema, pečenje, ne, prvo supa, kako beše, prvo ide predjelo, pa ide glavno jelo, pa ide, kako se zove, drži, pa prži, pa ovo, pa ono, pa kako se zove, gde će za 1. maj? Pa verovatno kući je, verovatno ću da budem na streamu, pa gde bi mogu da budem? Svi idu tamo rolovano, roštiljaju, ja moram da radim, brati. Znači, jednostavno, takav sam, moram da radim, brati. Dok svi tamo roluju tamo, ja ću da rolam ovamo. Znači, ovako ću stavim prasence ovde i vrtim. I vrti, sin, ovako, vrti, zemljač. Težak ti je ovaj. Da, da. Deki, jedeš li hurmašice? Pa možda, pa nekak. Kako prase da, da, pa da. Lele, prema i ne sa dekijem se streamu, nema bolje. Bo totalno opušteno, brati. Znači, opušten 1. maj, kokamo kokice, družimo se, zezamo se, pričamo, šalimo se, upalim stream, totalno opušteno. Totalno opušteno. Pričao sam sa drugarima, ded, idemo, šta da idemo, rekao sam da sam prehlađen, izvinite, idite, zvali su me, ja sam rekao, ne mogu, stvarno, hvala puno i to je to, brati. I šta da radim, moram da streamujem, moram da radim, brati. Neko mora da radi, brati. Neko tamo uživa, ludi, ne znam, samo rađa, vopi i prase. To smo se složili. Znači, ne znam za vas, ali ja hoću polako, ali sigurno da vas uvedem u 1. maj, da budete spremni sutra i za prase, i za ovo, i za ono. Znači, zato mi se sviđa, ne znam kako im drugim delovima sveta, sigurno i oni imaju, kako se zove, svoju neku kuhinju koju bi, znaš, da probamo, da vidimo šta gde kako, ali ova naša balkanska je onako jaka, sa puno začina soli, kako se zove, bibera ili aleve paprike, ljuto, znači to puca. Ne znam kako je, da kažemo, dole Makedonija, Bugarska, mislim da je ista kao i naša kuhinja, što se kaže, ili nije. Ne znam, nisam bio, ne znam. Je li igraš još nešto osim NFS-a? Ne, samo NFS-a. Nema do nas. Od čega pečete rakiju vi u Vranju? Pa od šljive, sigurno šljiva. Oni dole imaju šljive kako hoćeš. Mislim da je šljiva. Mislim da je šljiva KSKLD. Samo NFS-a. Šljiva je, da, šljiva je glavna. Šljiva im je najjače. Popio sam jednu šljivu njihovu. Veruj mi, opasni mi je šljiva. Najbolja kuhinja u Srbiji i Bosni. Da, da, i Bosna. Ima tamo ono njihova 100 čuda. U zadnje vreme dosta dunje peku. Da, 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 definitivno ima tu mnogo svega, pazi. Da, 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 znači šljiva, definitivno šljiva. Probao sam njihovu šljivu, probao sam njihov, kako se zovem, sir. Sir im je isto, uf, opasan im je vranjanski neki sir. I probao sam njihovu, baš, neki Makedonci sluči sa hranom ko mi. A, super, to nisam znao, vidiš, to nisam znao, to nisam znao. A reci mi, izvinite, kako je hrana u Hrvatskoj isto dobra? A Bugari nisu, dobro. Kakva je hrana u Hrvatskoj? Pošto vi ste tamo primarije sve, kod vas je više riba zastupljena ili ne? Ili kao kod nas, pečenje i tako dalje i tako dalje. Pa da. To me zanima, kako je kod vas? Stavljaju nešto u meso što im je slično? Da, kod nas se dosta ribe jede. A, znači, to je kod vas fazan. A čak imate vi salate kao kod nas. Ruska salata, mimoza, ova, ona i tako dalje.
U Hrvatskoj isto jako slično. Deki, oni tamo jedu neke... Da, pa dobro, ima čovjek svako što voli, naravno. Ruska je francuska, kod nas ja mislim. Da, ona ruska salata, kad ubaci sunce ti poljubim. Ono, a makedonska rakija mi se ne sviđa, ne znam, nikad nisam pio. Ono, rusku salatu ubaciš piletinu, krastavac, šunku, majonez i ono, onaj, kako zove, sastojak za rusku salatu. Sunce u mene, bar žito zastupljeno pečenje. Opa, gdje si ranije bio? Čekaj, jagnjeće ili praseće? Daj to da račistimo. Jagnje ili pragnje? Čekaj, manje ili veće? Bože, do 15-20 kile. Sunce ti poljubim. Sunce ti poljubim. Kakve, crna makedonska rakija. Sunce ti. A za ukus pragnje. Kum je moj iz Makedonije, brate, da li strane mnogo šećera, kum je strane, ne znam, ali boli glava, da. Da, kod nas je francuska, da, znači, da, super, ja se izvinjavam, kod nas je samo drugačiji naziv. Samo bez piletine. Veruj mi, ako spremaš nekada, drugari moji, tutni piletinu, tutni krastavac, šunku, jaja, mi stavljamo i jaja, i piletinu, i šunku, i majonez. Znači, sve ovako i onda izmešamo, razumeš? Znaš kako bude, brate? A, u, brate, sad ću da ti pokažem. Izvini, ovo moram da ti pokažem, da te spremim za 1. maj. Znam da ćeš da me uzmi šipku pa me udari, izvini, znaš kako se kaže? Uzmi šipku pa me udari, ali veruj mi, ovo kad budeš video, veruj mi, znači ovo, evo ti, ovako izgleda, brate. Znači, savršeno izgleda, vidi ovo, brate. Vidi, znači, savršeno, brate. Odakle vuku moji koreni? Pa ne znam, brate. Znači, vrhunsko, brate. Da, sve slično. Odakle vuku koreni? Pa ne znam, brate, ko zna. Prvomajski urnak sa Dekijem, znači, verujte mi, Vrenjanci, mene to zanima, eti. Koreni, pa da kažem, ja sam rođen u Zemunu, a ko mi je, odakle, šta, gde, kako, da kažeš, ne znam, s juga, brate. Ko zna odakle mi? Možda Makedonac. Da, znači, to, verujte mi. Znači, da, nema šanse da su tvoji čisti. Ne, ja sam rođen. Tasev, odakle to je to prezime? Da li je makedonsko? Sigurno makedonsko. Nisam siguran, nemojte mi. Ja, da, s juga. Ne, ja, vi ste gospodine s juga. Ne, ja sam sladu. Makedonija. Mislim da je Makedonija. Ne, Bugarska, Makedonija. Mislim da bi pre bilo Makedonija. Kako se zove? Ja sam rođen u Zemunu. A to... Da, preći biti Makedonija, pozdrav za Makedoniju, ali nema veze, ipak, nije bitno, izvinite, ko je odakle, nego ko je ovde kakav, to smo se složili, nije bitno da li sam rođen u sred, da, znači, da li sam rođen u sred okeana, na vrh mora, na vrh planine, bitno da sam ja čovek, najbolji ajur makedonski, da, Tasev je bugarsko prezime. Ne, gospodine, makedonsko, pa ti si takav zato što si s juga, pa jeste u neku ruku što se tiče hrane. Ne znam, stvarno, znači, samo znam da je Tase makedonsko prezime, to je pod sigurno, znači, bugarsko nije sigurno, pazi, ne znam, izvini, znači, može da priča ko šta hoće, kako hoće, to ja znam kakav sam čovjek, za početak, odavde sve počinje. I to je to. Deki, naravno, važno je biti dobar čovjek pre podne, popodne, ujutru, uveče. Imaju Makedoniju, najav prezimena dosta. Mi kajmenujemo prijatelje, ko kaže da ne voli Francusku. Au, brate. Pazi, to je vrhunska salata, brate. Ima i mimoza salata. Uf, mimoza je tek dobra, sunce ti poljubim. Znači, mimoza salata, mislim da znate što je to. Mimoza salata isto, znači, au, brate, ne možeš da veruješ, to je tek lepota, brate. Znači, ovo također morate da probate. Nikad čuo, veruj mi, evo, vidi ovo. Znači, neš kako izgleda, sine? Veruj mi, neš kako izgleda, brate. Vidi ovo, brate. Mada se Makedonija Bugarska strana bio oko neke teritorije. Da. Paprika, lučena paprika. Pa gde si bio ranije to? Čekaj. Stani, pošli mi vodan usta. Čekaj, stani, prijatelju. Au, sunce ti. Lučena paprika, sunce ti poljubim. Ispečeš papriku, oljuštiš, staviš u sirće, da, i staviš luk, ali tako, sitno seckan luk, ali tako, tako nešto, pa gde si ranije bio, čekaj, stavi na protelja, sunce ti poljubim, ovdje će da puca, da, jasno, znam, peče se gore na šporetu, na Smederevcu, da, jasno, u Bugarskoj se 2000 ljudi preziva Tasev,
Pa dobro, gospodine, šta da radim? Kod nas kisela paprika je isto vrh, luk mora da bude beli, to smo složili. Beli luk, da, beli luk, da, da, okej, da, nemojte mi zameriti. Voliš jesti? Pa naravno, volim da jedem, to volim, da, to mogu, da, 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 volim da jedem, pa naravno, brate. Vidio sam da sam se osušio, nemam ni 107 kila, vidio sam se samo osušio. Joj, pa, izvinite, pa nemojte, mora da zagrmi, ovako kad me grlo boli, mora da zagrmi, brate. Mora da zagrmi, hvala vam do neba što dolazite na moj stream, to je, da kažem, jedno moje poštovanje prema vama, do neba hvala svima i to je to, brate. Naravno da volim da jedem, naravno, što da ne, brate. Znači, svaki dan jedi, jedem pomalo, 4, 5, 6 puta dnevno, neki ti dobra kupu salata, ako drugo nisi jao, onda potrebiš da valja, da, kupu salata smo se složili, jedi, deki zdravlje Bože, kad dođeš u Vranje, idemo na kvalitetnu klopu, ali samo prepodne, naravno će doći u Vranje, naravno će doći gde god, deki nema, pitek u Bosni, zapamti, burek, zeljanica, krompiruša, sirnica, i to si upravo, moram opet večerati, idi da jede zemljače, nema se gledam, kod nas crveni luk se kaže kapola, a kako je kod vas? Ne znam, nemoj, ostaćeš ti do sljedeći dan prepodne, ma nek ostane mrt, nije bitno, sa drugarima sam, tako i trebam da dočekaš 1. maj sa drugarima, da, sa drugarima da dočekaš 1. maj, nije problem, da budem i do 12 ovde, nije problem, verujte mi, nije problem, znači ja ću dati sve od sebe da, eto, dočekamo taj 1. maj, nije problem, da kažeš još sat i po vremena, nije problem, kromid, ne znam šta je to, a ovo, brate, naravno, brate, znači naravno, znači to totalno napušteno, brate. O, nikad nije bilo, ovo nigde ne možete, da, jasno, jasno, hvala puno. Kako se zove, kad nema prase, niti jagnje džabe, čekamo 1. maj. Ja sam ogladnio kada pričam o ovome. Idi, jedi zemljače, nemoj da si gladan. Idi, jedi zemljače, nemoj da si gladan. Gričko, a što imate slatko? Cipiripi, cipiripi, da, ne... Mora sljedeći stream nešto da okrećeš na ražanj. Pa kako to? Pa kako da ubaci to ovde? Sunce ti podjevi. Pa komšije bi mi haos napravili. Kaže, vidi ovaj što radi u sobi, okreće prsence. No, razumeš? Ne mogu to. Idi, jedi, imaš samo... Pa vidi, sam sam se osušio. Vidi, brate, sam sam se osušio. Užičko kolo će da bude sutra, to ima da grmi. Pa naravno, brate, pa kako? Pa čekaj, pa kako drugačije? Samo čuješ, znaš, ono ovako. Isključivo ramenima, paci. Isključivo ramenima. A što imate od sokova? Pa pivo, eti. Što imate od sokova? Ponudiš i njih i neće da se bune. Ide i to što kažeš, i to što kažeš, brate. Kažeš, komši, ajde, navali narode, sveži, još malo pa nestalo, eti. Navali narode, eti. Da, to si bravo, eti. Avo, brate, eto, mi totalno opušteni. Da, crni nikad bolji, da, to si upravo. Gde si, Igor Veker? Dobroveče, druže, dobrodošli na stream, poštovanje, kako si, šta radiš? Dođi na prasi, ne, 4, naravno, brate. I ja 4, utekvo, zemljače, utekvo. E, 4, utekvo, eti. Kaže, a zašto Beli uvijek igra prvi potez? Pa što ti mene pitaš? Strašno. Haha, ništa bez E4. Pa naravno, E4 utikvo je. Ne znam, to me neko pitao, kaže, zašto Beli uvijek igra prvi potez? Pa otkud ja to znam, zemljače? Pa kako? Zato što otkud znam Beli? Nevjerovatno, brate. Kaže, pa zašto Crni nije igra prvi? Pa ne znam, pravila su takve da Beli igra prvi. Nevjerovatno, brate. Nevjerovatno. Kaže, neko je pitao, kaže, kako u potezu može da se jede, da se igra sa dve figure preko rokade, gospodine, rolovano, gospodine, i čovjek me gleda. Strašno, strašno. Nevjerovatno, nevjerovatno. Idemo dalje, da vidimo šta se dešava. Čekaj, gde je to rolovano? Sunce ti je poljubim rolovano. Pala neka tamo salata. Jesi igra neka Damien Gambit ili Englesku? Igrao sam protiv toga, nisam igrao sa tim figurama. Igrao sam protiv toga. Skakač F6, F6, D5, LS7 rolovano, C4 sam igrao, sve igram crnima to. Nisam igrao ništa belima, samo crnima. Samo crnima. Samo crnima. Deki, li ima nešto što ne voliš da jedeš? Boranija. Jedi boranija, brate, jedi boranija. Da, ne znam kako se kod vas zove... Ali omiljeno što volim da jedem zimi je kupus jubačeno, pa nije mi privlačilo, ne znam, ili nešto drugo, ne znam, stvarno ne znam.
kupus, definitivno kupus i ubacim slaninu i ubacim butkicu, sunce ti poljubim. Znaš ti kako to, pa ga skuvaš lepo 5-6 sati, kao se odvoji lepo ono meso, au brate. Da, da, kiseli kupus, da, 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 zimski, da, kiseli kupus, da, sarma, sarma, definitivno sarma, i to se kuva, polako se kuva, ubaciš slaninu, ubaciš ovo, ubaciš ono, sve što imaš, ubaciš, sve tuteš, ono šerpovo lika, sunce ti poljubio, kupus, da, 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 ne, ne, ja ne ubacim rebarca, ja ubacim butkicu, isečem butkicu na pola i tutnem, celu butkicu tutnem, i ono se, a tavče na gravče, ne, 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 kolenica, kolenica, ili kolenica ili butkica, zavisi šta, šta da kažeš. Znači, a tavče na gravče, to je pasulj, ali tako beše? Ne, to je kupus, mislim da je kupus, to je zapečeni kupus, tavče na gravče je zapečeni kupus, koliko se sećamo, tako? Ludi vranjanac, mislim da je to zapečeni kupus, pasulj, a, pomešao sam, izveni, greška, da, pomešao sam. Pa dobro, šta da radim, tavče na gravče, tavče na tavče i tako dalje i tako dalje. To se kod nas zove prebranac, hrskavi repić od prasenceta je, pa da, ali onu zemljenu posadu, da, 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 pa da, da, to si upravo, to si upravo što kažeš. Pire krompir i sarma u tikvu svaku zimu, to si upravo, brati. Pire krompir i sarma, da, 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 to smo se složili, i slaninica, malo luka, da, o luk obavezno, to nemoj da mi odveješ nikako, brate. U Vranje nema laganje 100 kila, svinče 200 kila mast, i to samo prepodnete. I to samo prepodnete. Da, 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 ima tu dosta, dosta, dosta svega, što, uf, uf, prodaje svinče, kupi mast, da, i opet iz početka, i opet iz početka, da. Da, ima tu dosta, znači ne znam za vas ljudi, ja sam gladan. Idi, jedi, nemoj da si gladan, sunce ti poljubim. Ne znam ljudi, gde ćete vi sutra sa porodicom, sa prijateljima, da kažem da dočekate prvomajski uranak, da kažemo praznik rada i tako dalje i tako dalje. Da. Halo, jel ima nekog na tom streamu, ste svi zaspali? Sunce ti poljubim, ustaj sunce ti poljubim. Čekaj, stani, gde ćeš polako, i tako dalje, i tako dalje. Ja ću da se prijatim da hrane, da, da, naravno, naravno. Popi jedni za mene, popi jedni za mene. Samo da živ kući dođem, samo polako zemljače, samo desnom stranom uvatiš i samo polako. Bio u Bosni 15 dana, sutra putem za Linz, tako i treba. Tako i trebajte, tako i trebajte. Znači, tako i treba. Da sa porodicom, sa prijateljima, da dočekate 1. maj, da kažemo, praznik rada. Popi ću, popi zemljače, piši, treba da piše zemljače, treba da pišeš. Popi jednu za mene, reci za sve ljude poput mene. Samo drni jednu, za zdravlje, za ovo, za ono. Znaš, samo jednu, samo jednu. Doktor mi je rekao čašu dnevno, ja uzu cisternu, sunce ti boli. Doktor mi je rekao, Dene, ti smeš samo jednu čašu dnevno popiš. Ja uzo krilu, sunce ti poljubim. Pa nisi precizirao veličinu čaše. Pa izveni, nisi precizirao veličinu čaše. Pozdrav za doktora. Izveni, doktore, kad budeš precizirao veličinu čaše, da, brate. Znači, čovjek je rekao samo jednu čašu. Ja uzo krilu, lepo ko čovjek, brate, razumiješ. Sada sad, brate. Rekao si čašu dnevno, brate. Pa ono, čaša nema kraja, sunce ti poljubim. Eh, ta šakovska logika, da. Čovjek je lepo rekao jednu čašu, brate. Ja rekao, dobro, nije problem, daj mi. Daj mi, rekao, daj mi, rekao, neću da, znaš, da posle pričaš da neću da slušam, slušaj doktora, slušaj doktora, dobro, slušaj doktora. Dobro, da, super. Kao što vidite, još jedno prijatno, opušteno veče, kao što je uvek bilo, nadam se da će uvek tako da bude šala, druženje, zezanje, opušteno, upoznavanje novih ljudi i tako dalje i tako dalje. Naravno, samo da mi se malo oporavim, jedna stvar, druga stvar, malo mi se oporavi glas, to će da grmi, da puca, budite sigurni da nadoknadim sve što ovo, da kažem, nisam mogao da pevam, da pričam, da analiziram,
Da, lepo se ispričali, lepo. Tako i treba da bude stream. Zato i služi stream. O šah, mi šah možemo da igramo kad god, nije bitno. Nego ovo mi treba da pričamo, da se družimo, da upoznam i ljudi, i kulture, i drži, prži, i da će Bog i uživo da se upoznamo, i tako dalje, i tako dalje. Da će Bog i to da sedemo i kažemo, daj da vidimo šta ima, da vidimo šta ima iz vaše kuhinje. Pa zamisli sto i spojiš kuhinju odavde, kuhinju odavde, kuhinju odavde, kuhinju odavde. Sunce ti pa da, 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 to smo se složili. Mogu da zamislim taj sto, sunce ti boljevim. Specialiteti iz ovog kraja, specialiteti iz onog kraja, specialiteti odavde, specialiteti odavde. A na sredini, da kažemo, šakovska tabla, gde si Mišom Fel, dobro večer, kako si, šta radiš, poštovanje, kasnim zemljače na stream, kasniš, pisat ću ti ja jednu neopravdani izostanak ću da ti pišem, pazi, tri neopravdana, metla, sistem zemljače, znaš kako radi metla, samo ovako, rk, a ti se smeji posle, kad budem uzao metlo, brate, a najjače poseli me kad si igra šah, pa domaćin, sa domaćini, specijalima, to kraja, da, brate, pa naravno, brate, tu bude, tu se iznese bukvalno sve, brate, i salate, i pića, i iće, i piće, da, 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 znači tu se sve iznese, pazi. Da, tu se sve bukvalno iznese. Ali dobro, starajš. Deki, si probao ikad močkog psa ispod sača, to ti je kao, nisam. Samo da se jede i pije, to si upravo. Kazni ga, deki, zabranimo sutra roštelj pići. Sada ću mu ja napišem, piši, zemljači, treba da pišeš. Piši, eti. Da, sutra, sine, do dva sata ne smiješ ništa, ni da jedeš, ni da piješ. Da, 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 znači, nevjerovatno, brate, kaže, da li si ikad probao morskog psa, sunce ti poljubim, nisam, gospodine moj dobri, nisam, Andrej Kro, nisam, kolega, mali Vuk, kolega, treba da oknemo, da, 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 a od kruške, posle nekog dana terapije, kad je vidio da mu je bolje, on prešao na liter, pa i to što kažeš, vidite, deki u Vranju u zadnje vreme forsiraju teletin iz pusača, pa dobro, znači da je dobra, čim je forsiraju, znači da je dobra, pazi. Znači da je dobra, pazi. E, sunce ti poljubim. Sunce ti poljubim. Znači da je dobra, pazi. Pozi, da nije dobra, ne bi joj forsirali, brati. Da nije dobra, oni malte ne sve. Ja ne bih jeo morske plodove, nema Boga, ubite me bolje. Ne, deki. Ispod sača je natikača i natikača dobra. Javu, brati. Tih moramo neki turnir organizimo sa klopom, to si upravo, bolje je da si, da, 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 to si upravo, pa neko ne voli nešto da jede, isto kao ja što ne mogu baranije da jedem, to, ili onaj letnji kupus, to ne mogu da jedem, nikako, brate, nikako, kupus mogu da jedem u salati i zimski kupus, ali letnji kupus, to ne mogu da jedem, sunce ti bolje, i baranije, to jednostavno ne mogu da jedem, brate, koji je letnji kupus, pa imaš sladak i kiseo, razumeš? Ti imaš sladak kupus i kisao kupus. Razumeš? Leskovačka mučkalica. Ovo sunce ti poljubim. Uf, čekaj, stanim polako. Čekaj, stanim polako. Ljudi, nemojte o hrani više. Molim vas, pa nemojte, molim vas o hrani. Sačekajte, ljudi, 1. maj, sunce ti poljubim. Poznate mi to, ne mogu da se setim. To mi je baš, to je baš, ovo sunce ti poljubim, to ću upravovati. Imaš i leti zimski kupus kod nas, hvala Bogu, ovde se jedu, sinom, jedi za sve pare, brate, kod nas je samo bitno da neka proslava, samo jedi barani, možeš reći kad ti moja baka spremi, ljudi ne znaju spremiti baraniju, spremaju samo bez mesa, onda bez nikakvog kus, isto jedeš. Strašno, brate, meni, ovo strašno, ovo majke mi, ovo nema nigde, brate, ovo ne može vidjeti ni na jednom kanalu, samo kod mene, brate. Nigde ne možete vidjeti, pasi. Pivo! Ja znam jednu kuhinju, volim, to je Kevina kuhinja i to je to. Sutra kad bude žena, bit će bilo problem da se naviknem šta gde kako, sunce ti poljubim. Jedi, da, pa da, vidjet ćemo. Ne znam, znači sutra, ja jedim samo majo da kažeš kuhinju Kevinu, na to sam odrastao, na to sve. Sutra kad bude bila žena, došli, kaže, e, da ti spremim ovo, da ti spremim ono. Au, brati, da, da, da. Pa da sa mesom, da, kad ćemo te ženimo, au, brati, znači vidjet ćemo, brati, i to mora da napravimo oglas tamo, mora se javi neka ženica da napravimo oglas, ali mora da bude i sveta šaha, mora da streamuje šah, mora da bude pozitivna ko ja, princes crofti me čekaju, tako je zemljač,
A u samo čekam, pa naravno, brate, da posti se, danas se posti, sunce ti podjevim cijel dan, pa možemo da vidimo, nije problem da napravimo saradnju. Kako se zove, to svi mi ovdje čekamo, da kažemo koji smo iz Srbije, postimo cijel dan danas, ne nade, naravno, brate, ljudi ne znaju da se spreme lepo, da, javit ćemo se, naravno, brate. Pazi fazon, znači, cijela Srbija, da kažeš, ili Balkan, već ko posti, nemojte mi zameriti, svi čekaju 12 sati, noćas i onda utrčavanje u frižider, hajduci, uskuci, rk. Mogla bi, znači ima tu dosta ženica koje streamuju, koji su lepe, pazi, da napravimo saradnju, druženje, zezanje, pa ko znam, brate, ko znam, možda se oženim ja ove godine, da zagrmi jedno, da zagrmi jedno kolo, da, frižider gambit, da, to si upravo, da, to si upravo, pazi, samo znam jednu stvar, da svi, da kažem, na Balkanu, nemojte mi zameriti, svakog poštujem i cenim, znači, čekaju hajduci, uskoci u frižider u 12 sati, znači, to potpisujem, pazi, to garantujem, da cela Srbija, da kažeš, Bosna, čeka, da kažeš, da, pazi, čekaju 12.00 do otkuca večera, samo rk, hajduci, uskoci, svi u frižider, brati, tu sliku bi volao da vidim, evo, pazi, to je prvi rekao ovaj, kako se zove, Mission Failed, kaže, samo čekam 12 sati i čekam je Princess Krofna, eto, sunce, pa zašto služi svetlo u frižideru da se jede noć, to si upravo, zašto služi svetlo u frižideru da se jede noć, au, kako dobar vazan je, kaže, deki, da si spremila francuska salata kod tebe za sutra? Ne, gospodine, ja ću da jedem kupu salatu, prije mi kupu salate, kupu salata mi prijete, lepo isečeš kupus, posoliš, staviš malo sirćeta, malo ulja i to je to, brati. Ne, ti kradi, kaže, samo da otvorim frižider, rk, hajduci, uskoci, sunce ti poljubim, tu sliku moram da napravim, to je vrhunski, znači, otvoram frižider i hajduci, uskoci, u 12 sati, sunce ti poljubim, što sitnije se seče kupus, to bolje salata, da, samo što sitnije, da. Da. Znači, nevjerovatno, brati. Ne znam za vas, jel ja sam gladan, ja sam žedan. Idi, jedi, Dene. Nemoj da si gladan. Znači, da, sutra će probat ću da što više streamujem, čisto da se šalimo, zezemo, družimo. Čisto je to. I ako da vas nasmejem, ne moramo da igramo šah, nema vez. Daj, ajmo složiti Discord, čast. To su 3 klika. Nije problem, gospodine, složit ćemo. Ima dana, brati. Hoću da uživam, hoću da se šalim, da se zezam. Ako hoćeš da smršaš, izvedi silicu iz frižidera. Ja volim kada stoji jedan dan da pusti sok. Moj uvijek stavi glavom frižu, po noći uhvati ga nekad na razi, samo jede, ima, da, francuska salata i francuska odbrana mi najbolje prijaju. Tako je, zemljače, francuska. Igraš francusku i francuska salata, eti. Pa naravno, pa tako i treba, brati. Ako hoćeš da smršaš, izvedi silicu iz frižidera. Da, opušten stream, totalno opušten stream, brate, ovo treba, svaki stream da bude ovakav, šala, druženje, zezanje, jedva čekam taj Discord, nima da govori, to si upravo, pasi, to moram da ti kažem, to si upravo, eti, a ovo sunce ti boljevim, ovako, pazi, kod mene je svaki stream opušten, ali ovakav stream se ne pamti, pazi, ne pamtim za ovo 4 meseca da kažeš da je bio ovakav stream, totalno opušten, šala, druženje, koliko vode popiješ dnevno, pa bar 2 litre, brate, pazi, druže moj, ova flaša, bar 2 litre dnevno, da, znači, totalno opušteno, pazi, totalno opušten stream, brate, totalno opušten stream, diskutujemo o hrani, što imate od sokova, pivo, rolovano, gričko, micko, salate, kupus, i tako dalje, hoće li tamo biti nekog druženja, gde tamo, zemljače, de tamo, nisam razumeo, de tamo, ja sam ovde, ja ne idem nigde, nemam de, brat, de da idem, nosi me, vodi me, de da idem, brat, reci de da idem, na Discord server, ne znam, vidjet ćemo da napravimo, vidiš da me ti ljudi ganjaju, da napravim taj Discord server, ne znam ni kako se pravi, ali napravit ćemo ga, još pola sata, kako pola sata, sunce ti poljevim, sada je pola 11, kako još pola sata, sunce ti poljevim, zemljače, Vuk Žegarac, dobro večer, ajmo pomoći mu ti, ne, do 11, kakav crni 11, na kraju vidiš da se sve isplati zbog ovakvih stvari, da, to si upravo,
mnogo ljudi sam upoznao, mnogo ljudi su mene upoznali, napravio sam saradnju sa svima, naravno da mi prija ovo, naravno, nadam se da vama prija, naravno, eto, da, naravno, brate, da, naravno, uvek opušteno, uvek, da kažemo, šala, zezanje, da, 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 uvek opušten stream, da, tako i treba uvek da bude, do ponoći kakvih crnih 11 sunce, da, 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 teši sebe, da, tako i treba, zemljač, samo lepo, ti vraćaj sad tu nazad, kaže, a sad da vraćaš nazad, kaže, nisam ja uzao sati, ne, ne, nisam ja uzao sati, ne, ne, nisam ja uzao sati, kaže, kako ocenjujete čistoću u gradu, pa ima ženski, ima sve, ću izađem na televizor, jeli, ću izađem na televizor, kakvi crnih 11, kakav grad, kakvi crnih 11, sunce ti bolje, ao, brate, kakvi crnih 11 sunce ti bolje mi vjeti. Ko, kakav crni remi sunce ti bolje mi. Ko da ti da remi sunce ti bolje. Ko meni da remi. Ko meni da da remi sunce ti bolje mi vjeti. Da, to si upravi. Ko meni da da remi vjeti. Ao, brate, nevjerovatno. Nevjerovatno. Ko tebi da da remi vjeti. Ao, brate, mi vjeti. Pivo. Opušteno, totalno opušten stream, brate. Totalno opušten stream, brate. Majke mi moja, opušten stream. Nema dranja, nema vrištanja, nema bukije, nema ništa. Neko mi je rekao, kaže, baba ne da remi, jeti. Kaže, kako je kod tebe na streamu uvek bučno, uvek neko dranje? Pa rekao, gospodine, vidite u pozorište. Kaže, ne znam, neko je napisao komentarima, to ako budem našao, to ću da iskopiram. Ja sam plako smeha, pazi. Kaže, lik, kaže, kod vas je, gospodine, dobar stream, kaže, ali to je puno dranja, puno vrištanja, puno svega, puno pesme, kaže. Kaže, karta, kaže, ma drži, prži, kaže, lik. Rekao, dobro, gospodine, i, pa ništa, rekao, gospodine, idite u pozorište, tamo je zanimljivije, tamo se čuti. Nevjerovatno, brate. Nevjerovatno šta ljudi sve pišu u komentarima, ne možete da verujete, brate. Pazi, ja sam plakao smeh, kaže, tvoj kanal je dobar, kaže, mnogo dranje i vrištanje na kanalu, mnogo pesme. Kažem, gospodine, idite u pozorište. Rekao, gospodine, idite u pozorište, kupit ću vam kokice, nije problem. Strašno, brati. Znači, nevjerovatno, brati. Pa tako moj kanal mora da bude dranje i vrištanje. Znači, to mora da bude tako. Znači, to mora da, ja se izvinjam. Znači, nevjerovatno, brati. Nevjerovatno. Svako kaže, e, ovako, onako, gospodine, izvini, gledaj svoje poslo, gledam svoje poslo i čao, zdravo. Znači, nevjerovatno, brati. Majke mi moje, kakvih ljudi ima, nevjerovatno, brati. Ali bitno je, zovu me novinari, fanovi, to je bitno, brati. To je bitno, da gori telefon, brati, to je bitno. Ej, drži, pa prži, e, ovo, e, ono, a što nisam, mnogo komentara, a što nisi video, nego nisi gledao ili tako dalje, znaš. Ima dosta dobrih fora i fazona, eti. Veruj mi, kad čitam one komentare, veruj mi da plačemo smeha, brate. Ali plačemo smeha, brate. Pazi, plačemo smeha, eti. Sunce ti paljevi me. Ajmo dalje, ljudi. Kada vidimo ko šta kaže, ko šta nudi. Kaže, nudi, koliko nudi? Kaže, taj ne sme da prođe. Kaže, taj nudi, koliko nudi, jete. Ozumiš ovako, oko ovako, koliko nudi, iz tesne kože, jete. Dobar serijal, tesne kože, da se nasmeješ, da, da. Avo, vrate mili, jete. Ste tu, ljudi, niste zaspali. Za početak, da li ste tu, niste zaspali, jete. Plačem, ja teke čera stakle, mi se skače. Ali meni najdrže ide Milan i nosi psa sa sobame. Koliko je tu fora fazona prošlo da kažeš gricko i micko, ovde će da puca, lepo je kosan, visiško luster, ciglana vinča, nosi me, vodi me, doktor, ide Milan, dvojica i milojica, nego ga gladujemo u Novom Sadu, pa tu, tamo, pa drži, pa prži, pa gore, pa dole. A ovo, brate, koliko fazona, koliko fola rolovano, i preko Ibarske magistrale, ovdje, meni, kakav crni remi, ko da ti da remi, nema spavanja pre 12, ko je svirao kraj, čekaj sudija, zašto sad sviraš kraj, da, ko da ti da remi, samo da pitam babu, eti,
u Novom Sadu, Rolovano Belo i tako dalje i tako dalje. Znači, mnogo dobrih fazona, fora. Da, više sam, majke mi počne da zaboravljam, morat ću da počnem da pišem, da pogledam neki klip i onda da vidim, da zapišem, prosto da zapišem, zaboravio sam, baš je bilo dosta. Ovde će da puca, baci to zemljaču kantu, baci to u džubre, nema leba da jede, drži, prži, rolovano, Ibarska magistrala, ide Milan i nosi psa sa sobom, Gricko i Micko, Cipiripi, doktor, ja sam se lopate rešio, a ovo, brate, koliko, ja ne znam, jesi vidio patuljka, neki zapisam, 16 mora znam. Samo 16 fora, sunce ti bolje mi, brate. Samo 16 fora, brate. Znači, sve kad krene list ovako, da, eto, to se da kažem, ne, lovac, drvo, treba da sastavite rečenice, na prvi ide Milan, nosite sve sve na ovom sadu, malo veći pešak, da, to si upravo, lovac, drvo, ma malo veći pešak, znaš kad ostane, kad ne može ne vidjeti. Da, to si upravo, treba da sastavim klip o tome, o šale i zezanjima, da, highlights, stojiš kao luster u radnji, visiš kao luster u radnji, brati, visiš kao luster u radnji, da visi cela tabla, kad je oštra pozicija, to kažem. Da, to sam totalno zaboravio, brati. Znači, kada cela tabla visi, da kažemo, oštra pozicija, ja koristim izraz, visiš kao luster u radnji, eti. Visiš kao luster. Strašno, brate, strašno. Koliko dobrih fora i fazona. Ja se nadam da sam vas iskreno i zasmejao. I tako, cela tabla visi, visi tebi, visi meni, visi gore, visi dole. Kažeš da ne možeš baranja, svaki dan jedeš pre podne, pa podne za večer, ovo ispod. Da, ne, gospodine, niko nije baranio šahu, nego jednostavno dimba, rtttt i tako dalje, tako dalje. Naravno, nikad nisam rekao da neko slab, da neko baranije, tako dalje, tako dalje. Samo kažem da su ljudi posvetili vreme nečem drugom, ja sam vreme posvetio šahu i to je to. Od pesa mi ne drža, posle tebe nisam tako voleo, sad je jedno, sam ti bolji sve. Ne, lovac sam Sanja, Ane, Jelene, da, dimba, vs, tumba, čekaj, a zvako, dimba. A šta imate od sokova? Pivo, to nemoj da zaboraviš. A šta imate ispod 1000, eti? Što kažeš, ne moram da svaki dan, a ovako, a ono, najosnovnije, preupotrebe protrljati, to smo se složili, preupotrebe protrljati ruke, to nemoj da zaboravimo, ljudi, to mi je, da kažemo, zaštitni znak, preupotrebe protrljati. Više puta, pre podne, popodne, ujutru, uveče, drži, prži, i tako dalje, i tako dalje. Da, pre podne, pa nemojte, znaš, pogledam, da. Znači, nevjerovatno, brate, koliko fora i fazona, brate, nevjerovatno. Pre podne, definitivno dobar fazon. Također, pa nemojte, mora da se čuje, ja ne mogu da... Znači, pazi kad ne mogu da kažem, pa nemojte, ono ti sve jasno. Znači, znaš, Gricko i Micko, drži, prži, mora da zagrmi, naravno, brate, čekaj, stani da protrljam, pre podne, popodne, ujutru i uveče, au, brate, da, koliko Gricko i Micko, ovde će da puca, gde ćeš, stani, čekaj, da ćeš, da, dobar fazon, kad krene da odigra, kad je cajtnut, ti ustani sa stolice, da, neki sad si, ubaci, danas su bacili drugu listu, svaka čast, u nekim pozicijama, ali samo u nekim, šah ti je, prvi deo, hvala ti puno, Mišem Fel na tome, kako se zove, doćeš, znači, znaš, zamisli, igraš partiju šaha i lik u cajtnotu i ti ustaneš sa stolice i kažeš, doćeš, zamisli to, pa to bi haos nas ustali odmah, brate, to bi tuča izbila na jedan, brate, slučiti, Čekitas has a ride, your party, thank you very much for that, thank you very much, Čekitas, please subscribe my YouTube channel, DTCS, Šahti zemljače, drži, prži, Chicken Morales, welcome to stream, thank you for all, hello friends, au, brate, koliko ljudi, welcome to stream, sir, idemo na more, to si upravo, raid u tikvu, welcome to stream, 92, sunce ti poljubim, scareline 94, we love tractors, welcome to stream, ajde, idemo na more, to si Laura Unuk, welcome to stream, au, vrat,
Oboren rekord, sunce ti poljubim, dobrodošli, welcome to stream, gospodo, welcome to stream, dobro večer, prepodne, popodne, au, brate mili, vidi ovo, koliko ljudi, ajde, idemo na more, au, 90 ljudi na streamu, sunce ti poljubim, welcome to stream, sir, good game, sir, au, vodi ih na more, deki, ovo sve zapakuj odmah, svi na more, brate, čekites me su me zapratile, hvala puno, 90 ljudi, how many tractors do you have? Do you like tractors? I don't have tractors, sir. Dva autobusa, sunce ti poljubim. Čekitas, čekitas, welcome to stream, sir. Welcome to stream, sir. Please sorry for my bad English. Drži, prži, gore, dole. No tractors. Šta je ovo, sunce ti poljubim? 17 ljudi. Tako je vesel. Ne znam, welcome to stream. Please sorry for my bad English. Kako me Bog dao, dao me. Welcome to stream. No worries, my English, Alslo. Tako je vesel da, kako su hajduci i uskoci? Da. Please, čekita, subscribe my YouTube channel, DTCS. Uživo, gospodine, uživo. Please, čekita, subscribe my YouTube channel, DTCS. Please come, please share. Thank you very much for support. Thank you very much for all. This is my YouTube channel. Please, subscribe. Please come. Thank you very much for all. Thank you very much for support. Da, znam ih. Da. O, brate, koliko ljudi, sunce ti poljubim. Don't say bye to me. Au, welcome to stream. Čekitas, welcome to stream. I played one tournament in only chess for your team, Čekitas. You remember? Do you remember? That I played one tournament for your thank you very much please share, please come to my channel, this is my channel on YouTube, please share, please come, this is my channel. Wait, you see you again soon. He tells he played one tournament for your team, Chiquitas. Thank you very much for all. You remember me. Thank you very much. I give my best. I play very good tournament. It was all playing on the same team as you. Dota chess, a very good chess player. He knows the most position and idea. And most, thank you very much. Best streamer. We never forget. Dota chess. Thank you very much. 52. Share the link. This is my link. Please subscribe. Please come. Thank you very much for support. Thank you very much for all. I hope for good cooperation with you. Thank you very much for all. I am very glad to see you in my channel. When he gets famous. No, it's 52, sunce ti poljubim, u sekundi došlo na stotine ljudi. Desi dra again, dobroveče, poštovanje, dobrodošli na stream. Au, brate, mili, izgora stream, brate. Nosi me, vodi mi samo. Happy to be here. Znači, mnogo ljudi, mnogo svega. Welcome to stream, sir. Au, brate, mnogo ljudi, mnogo svega, srce samo ovako, dimba, never been more excited for good cooperation, thank you very much for all, I get farmers will buy so many tractors, if I get farmers, will you buy so many tractors, thank you, da, odjedom, hiduci, uskoci, sunce ti poljubim, još mečeva danas, Čekitas, please, if you have time, these days, if you want, play some games against me. Nikola Petković, welcome to stream. Najbolji, najzbavim čest stream. Danas pričamo, družimo se, zezamo se. Čekitas, one question, please. If you have a time, kako ide srce? Ide, da, 50 gledalaca, da. Now we need to get weight. Kako se zove? Čekitas, if you have a time, if you want, we play some chess games. Time control 3-0 or 3 plus 2.
Bilo je, nisam vidio. Vidio sam samo 17 od 1.52 izletelo. Pomeraju se glavnice. Bilo je, will have to go. Have a good stream, bro. Thank you, Chicken Morales. Thank you very much for all. Thank you very much for support. Thank you very much for coming. Please share my channel. Please subscribe my channel on YouTube, DTChess or Twitch, TASFD. Thank you very much for all. Thank you very much. Thank you very much for support. I dalje čekam Nitro Space stream. Biće, gospodine, Nitro Space stream na 1000 subscribera, to smo se složili. Vrlo brzo, čekaj, stani da protrnem, čekaj, gde ćeš polako, joj. I onda mora da kažem, pa nemojte, mora da zagrmi, pazi, mora da zagrmi. Znači, rekli smo, kad budete čuli da grmi nešto, deki, hoćeš li da igraš šah protiv ovog Čekitisa ako prihvati? Naravno, brate. Hoću da igram, da, hoću da igram, hoću da napravimo saradnju, da gori internet, bukvalno da gori internet, ja hoću da napravim saradnju s njima. Što da ne, brate? Ako one hoće da naprave saradnju, ja sam za jedan meč, 100 mečeva, 200, 300, 500, live stream, naravno, uživo, kako god možemo da se dogovorimo. Vidio sam da su izuzetno jake. Izuzetno su jake, mislim da ova Laura je postala GM, pazi, bit će problema, ali ima da puca, sunce ti poljubim, znači ima da puca, bukvalno ima da puca, pazi. Znači, izuzetno su jake i Teja i... Greetings for Chiquitas, greetings, cheers, all the best. Da, zato su dobre, jake su, pazi. Gledao sam neke partije, igraju ozbiljno šah, pazi, kotrljaju kockice, pazi. Kokice igraju, da, da. Jake su sve tri, pazi, jake su sve tri. Ali oni imali skjer, pazi. Da, postali je, mislim da je jedan postala GM, mislim da je jedna postala GM, pazi. Nisam siguran, ali pre podne, pazi. Da li ću moći da se izborim sa njih tri? Ja, bit će super saradnja. Čekitas, hvala, daće Bog, ako razumeš srpski, znači, Vego 5, dobro večer, dobro došao na stream, molim vas, žele bi da napravim saradnju sa vama, da igramo mečeve, da li na 3 minuta, na 3 plus 2, vi odaberite, recite dan, kada vam odgovara, live stream, naravno, i to je to. Naravno, tako i treba, vrti, čekaj da popravim tašnu, mašnu i kravatu, čekaj, stani da popravim tašnu, mašnu i kravatu, čekaj, stani. Vidiš da sam se obrio, da sam se sredio. Thank you for translating. Chiquitas, please sorry for my bad English. Please sorry. Please sorry. My streaming is about Serbian language. Laura je postala EM. Congratulations. Congrat. Super, tako i treba. Što da ne, brate? Da zagrmi, sine. Samo čuš. Da. Thank you very much for support. A ovo, brate, koliko ljudi, u sekundi toliko ljudi. Kogod je donio toliko ljudi na moj stream, do neba ti hvala. You are welcome. Znači, mnogo ljudi je, da kažeš, na mom streamu, a ovo, brate. Znači, nevjerovatno, nevjerovatno koliko ljudi ovo, da. Passive is Doctor for Chess. Only. In the morning. In the morning. No problem, he would like to make some team stream. Teško će stranci, mislim na oni koji razumije jezik, moći izbrati tvoj stream i YouTube, moraš naučiti engleski. Da. Ba, borim se. Znači, moram prvo na srpskom, engleski mi je pasivan, razumijem sve, ali, da kažem, da, kako se zove, sve razumijem, ali kad treba da odgovorim, onda sam malo se zbunim, znaš, to je problem, nemojte mi zameriti. Ponavljam, my English is bad, please sorry. Gore, dole, drži, prži, levo, desno, i tako dalje, i tako dalje. Samo čuješ. Idem preko zemlje Srbije, ide srce, idemo. Kad je dobiješ, neće biti problema. Pa dobro, bit će lepih mečeva. And chess lions are here. Gde mi je Chess Lion? Da li je tu Chess Lions? Da vidimo gde li je tu Chess Lions. Molim vas, zapratite naše drugare. Chess, Donja Crta Lions na Twitchu, ScaredLion94 na Twitchu, Chiquitas na Twitchu, Jako Neo na Twitchu, Mystery Crusher na Twitchu, Lofe na YouTubeu i tako dalje, i tako dalje. Sve drugare naše zapratite. DT Chess, Doctor for Chess and Women. Da. DT Chess, Doctor for Chess, for Chess. A u sunce ti poljubim, pa ću večeras da izađem na 1000 subscribera, sunce ti poljubim, ovako, pazi. Znači, ako budem uspjeti da napravim 46 ljudi na streamu, pa ovo puca, ovo gori, 48, nemoj da kradeš. U oči te gledaj. Ću izađem na televizor, jeti. Pazi, ću da izađem na televizor, sunce ti poljubim, jeti. A ovo, brate, ovo nisam očekivao, ovo stvarno jedno prelepo veče,
opušteno da toliko ljudi dođe. Everybody follow, check it out for learning and having fun. Da, nisam očekivao, majke mi ovo nisam očekivao. Pazi, totalno opušten, nisam ni planirao da streamujem 2 sata. Majke ti, ću izađi na televizor. Da, dobar fazan, dobar fazan. Ja sam izašao na televizor, evo me, Andari Kron 03, and everybody follow Tassif Dr for educational content. Thank you very much. Thank you very much for support, Čekitas. Thank you very much for all. Thank you very much. Thank you very much. Please look my channel, Data Chess. I have many, many video about chess. Please look. Please. Please share. Please subscribe my YouTube channel. Please. Deki, ja sam bio na TV-u, u TV Biograd. Da, to si upravo. To si upravo. Ću izađi na televizor. Čekaj, ću izađi na televizor. Sunce ti pade mi. Znači, jedno, majke mi, do neba hvala svima što ste došli na moj stream. Znači, ovo, znači, srce samo ovako radi. Dimba, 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 dimba. Znači, nevjerovatno, brati. Deki, ću skrivati više video YouTube. Da, bukvalno za neki dan ću imati više. Nakamura je napravio 1000 klipova za 4 godine. Ja ću napravim 1000 klipova za bukvalno za neki dan, brate. Ovako. I to ovako. Nosi me, vodi me, ne pitam kuda. Šta imate od sokova? When you want to be on your TV, just turn off TV. Kakav crnik i kakav Nakamura materzak je. Pa to što kažeš, brate. Šta imate od sokova? Pa pivo, gospodine. Pivo je. Pre upotrebe protrljati, pre podne, popodne, ujutru i uveči samo. Nosi me, vodi me, ne pitam kuda. I kaže, ko se s nama druži, život mu je duži. Ko sa nama pije, dosadno mu nije. Znači, grmi, puca, brate, ceo stream. Dimba, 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 dimba. A srce sam ovako, dimba, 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 dimba. Čekitas, da li vi razumete srpski ili prevodite? Da li vi razumete srpski? Mislim, u 11.50 gledajte svaka, da, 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 penjamo se na planinu, naravno, brate, u 11.50, what kind of black, Nakamura, how to translate dimba dimba to English, dimba dimba, samo ovako, udara srce, my heart is, dimba dimba, dimba dimba, znači, what kind of black, Nakamura, speloj, kako to, kako to, kako to doradim, kako? A, o sunce ne voljubim. Dimba, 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 dimba. Znači, isto kako bi, sutra imaš još jedan razlog da se ubijem nakola, pa nemojte, da samo ću, razumete srpski, baš mi je drago, baš mi je drago, baš mi je drago, eti. Da, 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 znači, baš mi je drago. Nadam se da ćemo napraviti odličnu saradnju, da se upoznamo, družimo, sarađujemo, radimo i tako dalje, da igramo mečeve. Ja sam uvijek raspoložen za mečeve na 3-0, 3+2 i tako dalje. Da, dimba, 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 srce, da, da, srce samo ovako radi, dimba, dimba, da. Da, da, haha, džabe provodi. Da, super mi je, da, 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 super, super, super. A ovo, brate, ovo nisam očekivao, ovo je stvarno opušteno veče, drži, prži. Čekitas, deki, as is man for you, believe me. Samo, vi diskovski, samo dimba, dimba. Welcome to stream, sir. Please, subscribe my YouTube channel, Data Chess, or Twitch, TASFD. Please share, please come to my channel, thank you very much for all. Please, follow my friends, Čekitas, Chess, Nencert Alliance, Scared Lion 94 i tako dalje. Da, pričamo i družimo se. Dogovoreno, dogovoreno, ja se slažem. Da pričamo, družimo se, upoznamo se, naravno i tako dalje i tako dalje. Naravno, to smo se složili, eti. To smo se složili, hvala puno na tome. Hvala puno na tome. Znači, baš prijatno opušteno večer. O, majke mi nisam očekivao ovako. Čekites, where are you from? Slovaki ili... Pričali smo će vapima malopre. To je malopre bilo. Malo pre su bili ćevapi, sad je red došla salata. Ženi, nemojte kasnije plaćati kad se deki ženi, nemoj da bude, nije nas teo i tako dalje. Pa nemoj, čekaj, stani, moram da kažem.
Pa nemojte, mora da zagrmi, jednostavno mora odavde iz sveg srca da kad kažem pa nemojte, mora da zagrmi, jednostavno mora da zagrmi, ja sam to i to je to, ja ne mogu sebe da menjam, jednostavno uvek će da bude dranje, vrištanje oko mene i to je to, jednostavno ko se s nama druži, mi od šaha preko jela do dekijeve ženidbe, tako i treba, deki iščekujemo poziv za ženidbu, samo čuješ da zagrmi sine, da se čuje, da se zna, cijelo brdo da zagrmi, i planine, i reka, i more, trubači, sine, samo da zagrme, to smo se složili. Pazi, pričali smo o ćevapima, pa o šahu, pa sad tamo, pa vamo, i sad pravimo saradnju sa Čekitas, da vidimo kako igraju one neke pozicije, da kako igraju i tako dalje, i tako dalje, da vidimo šta se dešava, i oni dobro streamaju, i tako dalje, i tako dalje. Sunce ti pojede, ima da puca i da se trese, da, od kraviši šire, to si upravo, samo čuš ovako, i onda kad se završi kolo, samo, pa nemoj, ima popucu i stakla dole na ušću, što ima to cokova, pivo, to si upravo, na sred slavije, vrati, na sred slavije samo, sunce ti polje mi meti, 48 ljudi, 50 ljudi, blokiramo ceo grad, igrali se, da, na sred zemlje Srbije, da, to si upravo, ceo grad, pazi, ti dovoljno blokira Slaviju, to ceo grad blokiran je, da, pazi, samo da blokira Slaviju, ceo grad je blokiran, ovako, glat na jedan, brati, znači, samo tu napravim krug oko, kako se zove, kako se zove, fontane, samo, tu ću stvarno da izađem na televizor, pazi, u sekundi ću da izađem na televizor. Dobra, super, jedno opušteno, prijatno večer. Au, brate, koliko ljudi na streamu, odavno nije bilo ovoliko ljudi, ja ne znam šta se dešava, ali odavno nije bilo, do neba hvala svima na podršci. Izgleda ćemo mi stvarno ovdje da dočekamo 1. maj, a i drugi koliko vidim, pazi. Ako neko ima neko prasenca, neka tutne u monitor ovdje, i čekajte neka tavla sredina, čisto da povučeš E4. Čisto da ceo Beograd okupiramo, to si upravo, vrati, to si upravo, i E4, sine, da, ima u tržnom centru, ima, kako se zove, to bi mogli da napravimo saradnju sa svima, ima šakovska, da kažemo, tabla, igre ljudi, E4, sine, dođi, da, to moram da napravim, da uđem u tržni centar i da igram u tržnom centru, e, to ti dobra ideja, zemljače, svake čast, znači, tržni centar ima da igraš ono što nam figure, i E4, sine, dođi, zemljače, dođi da vidimo, eti, da vidimo, ko smo ne s druge strane, znaš, i ovdje naravno kamera, live stream, brate, nema zezanje, E4, ovdje će da puca zemljače, pucko, puckić, au, brate, gde si zemljače, kako je B5 u tikvu, uvek dobro zemljače, poštovanje, kako si što radiš, E4 u tikvu, staviš neki izve ko te pobedi, neke pare, no, u kokice, brate, o, kokice u knezu i to je to, u kokice igramo, pa te vidi, brati. Gde si zakasnio? Pa tek počeo stream, sunce ti poljevim. Ti ne možda zakasniš kod mene na stream, možda samo dođeš na vreme. Znači, ko me pobedi, dobija kokice, pazi. Sunce ti poljevim, ono za kokice, ne možda napravi kokica, koliko će ljudi da me pobede. Ljudi će namjerno da daju sve od sebe da me pobede. Eto, igramo u kokice, ali velike kokice, pazi. Čekaj, u velike kokice, pazi. U velike kokice. Sunce ti poljevim, neću moći se naplaćem kokice. Ne, ne, u kokice, mnogo je kokice pivo, pa zamisli 100 ljudi, sunce ti to treba platiti, sunce. Gde si jedan dobročanin, dobroveče, dobrodošao na stream, šta je ovo, što zora bliže, gosti bolji, pozdrav za Zagreb, pozdrav za sve ljude, poput mene, gde ste drugari, kako si zemljač, uvek dobro, hvala Bogu, malo promoklo, ali vidim, došlo 200 ljudi da me gleda, sunce ti poljubim, ovde grmi od ranog jutra, i gledat ćemo ovde da dočekamo 1. maj, a Bog mi drugi, brate. Pazi šta ti deki kaže, slušaj oca životinjo, kako si što radiš, što si dobro, nema te da se vratiš, izgorao stream, pazi, gori stream, evo, 40 ljudi, da, brate. Znači, ovdje će da izgori stream, sunce ti poljevim, brati. Ovo nikad nije bilo ovako, brati, više šah neću ni da igram, brati. Da, nema te da se vratiš, da, brati. Znači, strašno, brati, ovo nikad nije bilo ovako, 40 ljudi da uživa, pazi, da pričamo, da se šalimo, zezamo, nikad nije bilo ovako. Pazi, da ti kažem, brati, ovo sunce ti poljevim, gde si zemljače, nema te da se vratiš, brati.
Šta je ovo sunce ti poljevi večeraći? Moje pitanje, šta je ovo sunce ti poljevi? Bilo je skoro 100 kad je bio raid. Nisam vidio to, to nisam vidio. Vidio sam maksimalno 52. Okupilo se društvo staro i zapevalo, brate. U ime da zagrmi do jutra, sunce ti poljevi. Nisam vidio, vidio sam 52, nisam vidio. A nešto nisam vidio, nisam gledao. Čekaju 1. maj, a to čekaju. Šta čekaš? Novu godinu, Božić i tako dalje. Ne. 92, nisam vidio 92. To nisam vidio. Nisam vidio, ma nisam vidio, zemljače, daj, što nisam slikao, sunce ti poljevim, 100 ljudi na streamu, sunce ti poljevim sa svih kraja, odavde, odande i tako dalje, i tako dalje. Što to neko nije slikao, sunce vam poljevim, pa screenshot, odmah se to, aj što nisam vidio, nego nisam gledao. Da, sad je već, 11 sati, sad već, mogu da se nasmijem, može slikati sljedeći put. Možemo, naravno, naravno, gospođo, gospođo, nije ovo moja noć, ovo jeste moja noć, 41, 41, pazi, 41, 42, 42, 42, 43, pa da, brate, ovo mnogo lepih, sad možda pevate, sad možda radite šta hoćete, prošlo 11 sati, sad i dranje i vrištenje su, znači, ma sad, brate, prodato, sine, nosi vod. Samo možda pevate, samo možda radite što hoćete. Prošle dane sati ispoštovali smo, da kažemo, praznik. Sad možemo i smeh, imamo rtototo, i dimba, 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 dimba. I mile voli, disco, disco, jako lošu. Ja dodadok ceo svet, da, a ona ga nogom zgazi. Moz gazi, mo gazi, zemljače, gazi. Gazi, slušaj oca. Au, brate, vidi koliko ljudi, šta je ovo? Pusti pevanje, čekamo hajduki uskoki u frižider. Pazi, rekli smo 12 sati svako ko posti hajduci uskoci u 12 sati u frižider. Grečko i micko je. Ma samo veselo, tako i treba, veselo da bude. Da bude uvijek opušten stream, uvijek šala, uvijek zezanje, upoznavanje novih ljudi itd. itd. Do neba hvala svakom čoveku, ženi, detetu što je došlo na moj stream. Do neba hvala. Jesi li mi ovo priča za grečki za micka? Mislim, ti je priča za grečki za micka? Slavimo sve živo, penjamo se na planinu. Pa tako i treba, brate. Postoji problem, što je sad problem, sunce ti poljubim. Koji je sad problem? Nisi platio račun za struju? Pa nemoj. Seci, zemljače, seci. Gričko i micko. Mašina, gde u 12 sati da neđem rolovano? Ma to je tvoj problem. Ti si već zemljače, treba da imaš rolovano spremljeno, zemljače, pa i onda neki sad i trebi fen, češalj i papilotne. Čekaj, ti imaš da sam ja postao doktor na lepotu, a? Šta, nisam lep? Čekaj, fen, češalj, papilotne, čekaj da na namestima, da pojao, sve sam pojao, jedi de, nemoj da si glada, pa nemoj, mora da se čuje, jednostavno, nemojte mi zameriti, pa nemoj, radi, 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 svaki dan, po ceo dan, samo radi, brati, ovo nemoj da vidite nigdje, ni na jednom kanalu, totalno opušten stream, šala, zezanje, drži, prži, gore, dole, i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje, totalno opušten stream, brat, više šak nećemo da igramo, brat, a u kakva večer, odavno nije bilo ovako večer, verujte mi, odavno, browser, sala zezanje, drži, prži, gore, dole, drži, prži, gore, dole, neki stari žene na katera ideju, samo osmijeh i pozitiva mogu da vole, ovo još nije bilo nikada, to si upravo, nosi me, vodi me, da, da, ovo nikad nije bilo, pazi, ovo nikad nije bilo, ovoliko ljudi da bude Brown has Braune. Thank you very much. Please subscribe my YouTube channel. DTCS. Please share. Please come. Thank you very much for all. Thank you very much for support. A u sunce ti poljevim. Znači, a srce sam ovako. Bacila bih se niz reku. U Novom Sadu. U Novom Sadu. A ne mogu to, posle tebe sam samo sam njelo tijelo, lalalala. Kaže, posle tebe sam samo sam njelo tijelo, lalalala. U sunce, koliko ih je bila? Kako bih, u sunce ti poljevim koliko ih je bila? Čekaj, stani mora, deki, pevi je najskuplju, bacila je sve niz reku. Ja ne mogu to. Ba da, brate, pivo, u to ime pivo je. Da će Bog i to, brate. Milion subscribera, pazi. Milion subscribera, prepodne, milion popodne, milion uveče, drži, prži, i onda idemo putovanje, krenemo, damo, pa vratimo vamo, podemo dole, pa se vratimo gore,
pa idemo za Sloveniju, pa idemo za Hrvatsku, pa za Vranje, pa za tamo, pa za vamo, dobiđem sve drugare da vidimo, da napravimo neko druženje na sred trga, neko tamo, a u sunce ti poljubim, da zagrmi tamo, da čuješ, pa nemoj to, onda znaš da sam u tvom gradu, brate. Čim budeš čuo da neko viče, da kažeš u centru tvog grada, pa nemoj te, pa znaš da sam ja došao, brate, razumiješ, brate. Pa da, brate. Pazi, odmah znaš da sam ja tu, brate. Tu nema ko drugi to da kaže. U Novom Sadu, u Novom Sadu. Pazi, znaš da je deki došao, brate. Čim čuješ neko dranje, vrištenje i tako dalje, brate. Ipak se okreće, brate. Pazi, kako se zove, čim budeš čuo da sam u tvom negde, čuješ buku, neku dranje, neko, samo čuješ, pa nemojte. Znači, znaš da sam tu. Znači, tu nema greške, brate. Čekaj, stani da protrljam, pa nemojte. Znači, moram to da napravim. Što više budem followera skupio, moram da obiđem sva ta mesta i vodim Milena i psa sa sobom. Pazi, znači, da obiđem sva ta mesta, da, u sred trga, sine, šahovska tabla, kad vidim deke na ulici i nigde, zvijela pa će, pa nemojte, to si upravo, brate. Pa i svi se okreću, kaže, šta radi ovaj, brate? Izgleda ti se glas popravio. Da, pa malo mi se glas popravlja, znači za dan, dva, bit će glas kao nov, e onda možemo da kokamo kokice. Onda možemo da bude i dranje, vrištanje, i pesma. I šta je bilo, gospođo? Gospođo, da je mislim u redu da uvedemo novu foru, prvi maj zaslužuje to ovaj stream, iako je 31. april. Pa, kad ćemo da streamujem? Pa 1. maja, 1.maj.com, Rajt je popravio glas. Da, odjednom, ne kažem, vidjeli ste, evo, znači, šta ti žene rade, moj deki, pa šta da radim? Volim žene, ali one malo manje vole mene. Ti si lutka sa naslovne strane i treba ti lova. Ne znam da sam pričao, sam postao lovac na Jelene, Sanje, Ane i tako dalje i tako dalje. Ne znam da sam pričao o tome, a možda i jesam. Jukebox. Ne znam da sam pričao da sam postao lovac na, da, na Sanje, Ane, Jelene, Jovane, Tijene i tako dalje. O, Sanja, da li si ti od ti? Jok, ti si! Ili nisam rekao. Vidi, Kovski, 38 me zapratio. No neba ti hvala, zemljače. Hvala ti puno na follow. Please subscribe my YouTube channel, DTCS. Please share, please come. Thank you very much for all. Sunce ti poljubim, šta je ovo sunce ti poljubim večeras? Toliko ljudi, toliko svega. U Novom Sadu, eee, ostani kraj mene, a sad se samo ovako, i samo za naše drugara, ej, zemljače za volanom, samo tere desnom stranom, ili me oči varaju, stara ljubavi, au, to je skupa, kako skupa, to je jeftina, brate, čekaj, palim ringlu, ne, skupa je ona, ko se s nama druži, život mu je duži, ko sa nama pije, dosadno mu nije, moram to, znaš, ja se izvinjam, to su neke moje, u Novom Sadu, čekaj, zakucu disk, ostani kraj mene, znači moram da dođem u Novi Sad, definitivno, da se popnem na tvrđu vizom, u Novom Sadu, ima da me uhapse sunce, ti mene, zamisli, popne se na tvrđu i samo, u Novom Sadu, znači, pa to odmah bi me u ludnicu odvele, odmah ludnicu, nije, pazi, u Novom Sadu, deki opleti ko, kad prođe ponoćom, naravno, užičko kolo, brate, tradicionalni brand, deki misli da red, neki meč protiv gledalaca, vidjet ćemo Vego 5, ima dana, nemoj da mi zamjeriš, trenutno kokamo kokice, brate, odmah u belo delo, dobro, odmah sine, ni levo ni desno, odmah sine, košulju, ali daš na drugu stranu, zamisli stream iz ludnice, sunce, pazi, to niko nikad nije uradio, brate, to bukvalno niko, ja mislim da bi srušio internet s time, brate, da bi srušio i Twitch, i sve bi srušio u sekundi, dijagnoza poludoša. Ja mislim da bi srušio bi internet, da bi srušio i Twitch i YouTube, da bi bio milijon preleda u deliću sekundi bi bila, brati. Zamisli, stream iz ludnice, sunce ti poljubim, brati. Nemoj da se... Da, brati. Zamisli, neću da se ugušim, ne brini, neću, hvala na podršci. Zamisli, stream iz ludnice, sunce ti poljubim, brati. Znači, to niko nikad nije uradio, ja ću da uradim to, sunce ti poljubim, da napravim stream u ludnici, brate.
košulja, sva lepa, bela košulja. Bio da večite Vukove 4, da, to si pravo, brate. Avo, brate, to niko nikad nije pala ideja nikome. Ali izgleda, to ja moram da radim. Deki, odeš u ludnicu, igraš šah protiv njih. Zamisli to, brate. Znači, iznajem ceo sprat gori, samo čuješ, pa nemojte. I odmah znaš gde sam ja. I zamisli ludnicu, možda zoveš babu da pita za remi. To si pravo, šampion ludare, sunce dima. Au, sunce ti poljubim, brate. Au, sunce ti poljubim, šampion ludare. Bože, sačuvaj, sunce ti poljubim. Znači, veruj mi, ludari ću da ne napravim klip, sunce ti poljubim, ludari, brate. Kažem, sunce ti poljubim, šta je ovo, sunce ti poljubim. Znači, ja mislim da taj klip, ako ne sruši internet, neće ni jedan, brate. U ludari da igre šak, sunce ti poljubim, brate. Ja mislim da to ako ne sruši internet, ako ne sruši Twitch, ako mi to ne donese prelede, u ludari sunce ti poljubim. Nevjerovatno, brate. To ako ne budemo radio, evo, pazi šta ti kažem. Ono što, to smo se složili, ono što ne možete da vidite ni na jednom kanalu, kod mene će da vidite, brate. Šah iz ludare, sunce ti poljubim, pre podne, ujutru, voci, zemljače, voci. Me ostave tamo, da, et. Ide Milan preko Ibarske magistrale, pita babo ko je lovac na jeleni, odvede druga na kokice, pa šta da, deki, to bi se pročulo na kraju sveta, za šampion, mo da, brate, ne, definitivno, gospodine u ludaru, definitivno, ni lamo, ni desno, pravo ludnica. Kaže, pa gde će za novu godinu? Pa ulazu, kaže, ne, kaže, gde će za novu godinu? Kaže, čujem, ulazu, šta, dobra tamo, čujem, bit će ludnice. Od svih ne znam se, ti si baš izbal ludaru, brate, pa tako i treba, brate. Zato treba budeš drugačiji, brate. Ne možda budeš kao svi ostali da igraš u sali, a ludari svi skandiraju, da, brate. Zamisli to, brate, svi igraju u sali za šah, igraju u kafani, ja u ludari snimim, sunce ti poljubim, pa to bi izgoreo bi stream, pazi, izgoreo, pazi, budi siguran, izgoreo bi stream, brate. Znači, pazi, ludak u ludari, sunce ti poljubim, brate. A ove, deki, ajmo, ja i ti po jednu u ludari, znači, sunce ti poljubim. Kaže, vidi ga ovo izbacio, da, pazi, kako se zove izbacio 900 nešto klipova za 4 mjeseca, kaže, to je lud, daj odmah ga vodi tamo, odmah košulja, odmah sve, brad. Sunce ti poljubim, a srce samo ovako, a ovo, brad, zamisli to, brad, nemoj to, molim te da nekom palo na pamet, nemoj to, čaraj, beži dalje, sunce ti poljubim, nemoj da nekom palo na pamet, dajte mi još neku ideju, gde bi mogli da napravimo stream, brad. Znači, ali, dosta da ćemo pogledati, onda će da neki vrati koliko sam imao čeras pove legendarno. Pa tako i treba, vrati. Tako i treba da budeš uvijek opušten, da svako bude opušten pod vodom, zemljače. To si upravo, što, da, to niko nikad nije uradio. Pod vodom, vrati. 200 metara pod vodom. Vuci, ma vuci, zemljače, ne možeš dišu. Ma vuci, vrati. Ko te pita, vrati, igri. Ma nije tu stoje, ma vuci, zemljače, igri. Na planini. Znači, da, D5, vuci, da. To si upravo, brate. To si pod vodom, zemljače. Znači, strašno, brate. Nevjerovatno, brate. Igri, ma šta, ma ne može, ma vuci, zemljače, igri, ma šta me briješ, ne može diš. Vuci, zemljače. Strašno, brate, strašno. Kako dobro večer. Majke mi moje, dobro večer. Ovako, iskreno se nisam nasmejao da duže vremena, pazi. Vuci, zemljače, igri, zemljače, igri. Pa ne mogu, ma igri, zemljače, igri. Ovako se dugo nisam nasmijao, a svaki dan da kažem sam nasmijan kao što ste vidjeli, a ovako se dugo nisam nasmijao, priznajem, brate. Do neba hvala, brate. Do neba hvala, brate. Do neba hvala. Ovako se dugo nisam nasmijao večeras, pazi. Znači, dugo se nisam nasmijao ovako večeras. Igre, zemljače, ma voci, zemljače, voci, nemoj da ti padne. Pa gde sada padne kad smo 200 metara u vodi, brate. Kako sada padne zastavica? Pa gde sada padne? A u sunce ti poljubim. Drži, prži, gore, dole. Ne, ja ne znam, brate, ako imate neku ideju gde bi mogli da napravimo stream, ja ću da napravim stream, brate. Bukvalno ću da napravim stream. Stavim tablu i napravim stream. Upalim me na telefonu i napravim. Obavezno pod vodom. Kako to da uradim? Sunce ti poljubim. Ima sve da odlete figure. A kako da čuješ reči koju izgovaram? Deki, dao si mi ideju. Kako to da napravim? Pa vuci, zemljači. Koja ti je pozitiva? Koja je pozitiva, sunce ti poljubim. Pa tako i treba, uvijek budeš pozitivan, brate.
pozitivan, neka mali sam upao u bure nečega, pa me to još uvijek drži. To smo se složili, to sam već objasnio više puta. Kao mali sam upao u bure nečega i sad me drži, već 36 godina me drži to bure, da li je bila šljiva, dunja ili nešto već, ne znam. Oprako sam u smeka, sunce ti podivim, pa tako i treba, brate. Tako i treba, da dođeš kod mene stream i da plače zemljače, plači o smeha. Tako i treba, zemljače, takav treba svaki stream da bude, da dođeš na stream i da plačeš pod vodama, to smo se složili pre podne, to smo se složili jedan Dobrovčanin, zemljače moj dobri, da plačeš, rekao si bure šljive da je bilo, mislim da je bilo bure šljive, nisam siguran da li je bilo bure šljive ili bure kajsi ili dunje već, nije bitno, samo znam da sam upao nešto i zato sam pozitivan 36 godine, brat, 36 godina sam pozitivan, pod vodom ne možeš da ga pobediš, udaviš ga, no drži se zemljače, pa da, brate, znači, neverovatno, brate, neverovatno, ovo, da, znači, pa kako zemljače mene da pobediš, mo daj zemljače, pala ti je, pa strašno, brate, strašno je ti, pa da, pa to što kažeš, vidi ovo, stream izgoreo, sunce ti podijem, ovo stvarno treba da slikam, majke mi moja, ovo treba da slikam, znači šta je ovo, ovo gori, brate, ali bukvalno gori, ovako, ja ne pametim za ovo 4 mjeseca da je bilo ovako, znači, bukvalno ćemo 1. maj da dočekamo ovde. Pazi, ko bude otišao, piše na brdani. Kako bi onda pio pivo pod vodom, sunce ti podljevim. Deki, zamisli, jedeš favorit, prvi ti igraš šak, zamisli ti poteze, koji ti počeš kad počne, au, brati, deki, pod vodom, ako budeš pod arom, drži se, znači, gričko. Da, to si upravo što kažeš. Au, brate, koliko ljudi je. Neverovatno, brati. Nevjerovatno koliko ljudi večeras je. Ja ne znam šta je ovo, ljudi, radi neko sutra, ljudi, radi neko sutra, ljudi, idete vi negde sutra, šta se dešava, daj to da račistimo, a ubrate 200 ljudi, 300, 500, 1000, 2100 ljudi, zamisli kako pod vodom zvuči, pa nemojte, ja mislim da to ozvanja, brate, pazi, to ozvanja, pa nemojte, mislim da bi svi pobjeli, pazi, mislim da bi svi pobegli iz vode i oko vode, to bi bila bežanija, sunce ti polje bi mi. Kako to da stavimo da delfin to kaže, pa nemojte, on kad kaže, pa nemojte da to zagrmi, da mu stavimo neku disk ili kasetu ili nešto, da idem 4 sata putovanja, 9 do 4, da, pa da, to se to kažeš, znači strašno, brate. Delfin valjda ima najveći, snovi kad kaže, pa nemojte, pazi, da mi si stvoriš uragan i on kaže, pa nemojte, meni više ne zvolja Twitch da pišem. Piši zemljače, treba da piše zemljače, piši zemljače, treba da pišeš, ma ima da pišeš do jutra zemljače, ruka da te boli od pisanja, pardon, izvinite, a u sunce ti podljevim, ovo ne pamtim da, da, stream će da izgori, ma nek izgori, brate, napravit ćemo novi, brate, vuci zemljače, vuci zemljače, vuci igre, to kad dođe, kako se zove, cajtnot, i onda kreće frka, panik, samo, vuci zemljače, samo igri, samo igri, to stoji sa strani da gledaš, da plače sa smeha, šta sve ljudi rade, kako radi, zašto rade, veruj mi, takvih forifozona ima na hiljade, samo ne mogu da se setim, znaš, nekih stvari, ali ima dana, setit ću se. Znači, kad čovjek u cretnju, ti viš kako se vuče, sunce ti poljebim. Igri samo ovako, samo vuci, vuci, vuci. Ovo je ruši figura i onda kažem, ja vuci zemljače, razumeš. Zaboravio sam mnogo tih stvari, a u sunce ti poljebim, koliko je bilo stvari, jeti. Au, brate, izgoreo stream, sunce ti poljebim. A nešto izgoreo stream, nego meni grlo izgorelo, neću moći sutra da radim, jeti. Sunce ti poljebim, brate. Sunce ti poljebim, neću moći sutra da radim. Ja sam polirao čisto 15-20 minuta, pola sata da uradim stream i to je to, brate. A što je izgoreo stream, brate? Pusti stream, brate, izgorelo mi grlo. Sunce ti poljebim. Sutra se jednako samo jede. O kako crno, mora da se radi, zemljače, radi, zemljače. Izvini, ja moram da radim, moram da radim, sam veliki radnik. Kako crno jelo, moram da radim sutra, ceo dan moram da radim, radi, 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 pazi, dok neko tamo okreće prsence, ja moram da radim, ma kakav rad, rad zemljače, rad, samo radi zemljače, 190 sa 110, veliki radnik, 190 sa 107, 8, tu negde, drži, prži, sutra treba da se nadoknadi, šta sutra sam, čakaj, stanim tek, kad je dobra atmosfera, čovjek sve daje, pa to si upravo, čovjek sa srca, dva,
Verujte, to sam ja, kod mene može sve, ja idem i štrećeš mene. Samo i štrećeš mene prepodne. Gde si rak pluća, sunce ti poljubim. Što hrvojem radiš, pa imaš, imaš sve, a ja nemam ništa. Radi, zemljače, kako ti, zemljače, imaš sve, ja nemam ništa, daj to da račistimo. Gde si, Hrvoje, zemljače, dobroveče, druže, dobrodošli na stream, kako si, što radiš, nema te da se vratiš. Au, brate, koliko ljudi, sunce ti poljubim, je ti. Što iz Bosne, što iz Hrvatske, što odavde, što odavde, pozdrav za sve ljude, brate. Hrvoje, kako da ti imaš sve, ja nemam ništa, je ti. To mi sam objasni, kako ti, zemljače, imaš sve, ja nemam ništa. Da, radiš, pa imaš sve, a ja nemam ništa. Kako to, zemljače, imaš sve, ja nemam ništa. Daj to da račistimo. Znači, pozdrav za sve moje drugare iz Kanade, Australije, Hrvatske, Bosne, Makedonije, Bugarske i tako dalje, tako dalje. Neki danas je zadovoljen sa streamom. Uvek ću biti zadovoljen sa streamom. I kad je jedan čovjek, i kad je 101 i 1001, ja ću biti zadovoljen. Ja isto radim. Ja sam ovde. Ovde sam isti, ja se ne menjam. Ja se ne menjam, gospodine, ja se ne menjam. Ja ću uvijek biti zadovoljen ako je na mom streamu jedan čovjek, ako je na mom streamu 100 ljudi ili 50. Da, uvijek ću biti zadovoljen. Uvijek ću biti zadovoljen i to je to. I svakom ću reći hvala puno što je došao na moj stream. Hvala puno na podršci. Da, hvala puno na svemu. Znači, ja sam jednostavno drugačiji od ostalih i to je to, brati. Opet Čekitas su tu. Pa gdje si, Čekitas? Šta je ovo, sunce ti poljubim? Izgore mi stream, sunce ti, čekite svi, have a man for you, one man for you, one man for you. Ljudi, nemojte, napravit ćete mi problem, posle neću moći da se sklonim. Čekajte, stanite, ljudi, u Novom Sadu, u Novom Sadu, eee, ljudi, nemojte, sunce li vam poljubim, napravit ćete mi problem, sunce li vam poljubim, šta je ovo, sunce ti poljubim, neki, šta je ovo, sunce ti poljubim, to će posle da bude, šta je ovo, sunce ti poljubim, kad zagrmi, sine, sa svih strana, neću moći još odvrnim, brati, ženice, ove, one, pa sunce ti poljubim, ljudi, pazite šta pišete, još uvek sam mlad, pazi, hoću da proživim neki dan, nemoj posle da me juri ovde neko klagije i tako dalje, nemoj to, molim te, čekaj, stanim polako, nemoj posle da bude, ajde, idemo na more, da kokamo kokice, pivom, ajde, idemo na more, ajde, idemo na more. Deki, čekaj da se pomerim, sunce ti poljubim, čekaj da se pomerim, sunce ti poljubim. Pazi, bit će problem, pazi. Pazi da ti kažem, kad bude počela bežanija kre Beograda, sine, onda Deki nema streama, čuti kakav stream, bežit, pošave glavu. Da, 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 idemo na more, zemljače. Pazi, kad bude počela bežanija kre Beograda da radi, kakav crni stream, sunce ti poljubim, bežanija, sine, bežanija će da radi za sve pare, brati. Veruj me, ti se smej, brati. Kad bude bežanija proradila, a ti se smej, zemljače. Kad bude bežanija proradila, sunce ti poljubim, brate. Bežanija kraj Beograda, brate. Beži, Dene, sunce ti poljubim. Kakav stream, gasi sve, mote kablove, sine. Kad budu ženice počele da jure, onda ću tebe da jurim, kaj ja se kralo da. Onda ću, zemljače, tebe da jurim. Budi siguran, onda ću, zemljače, K-A-J-K-S-L-D. Onda ću tebe da jurim. Budi siguran, brate. Budu li mene ženice jurile, ja ću tebe da jurim. Pa ti vidi, brate. Ne daj Bože da te stigne. Sunce ti poljubim, da. Šta je ovo, sunce ti poljubim. Kaže se, šta je ovo, sunce ti poljubim. Zvonit će ti na gajbu. Ma sine, nema me, brate. Ocelio sam, deja, otišao sam za Australiju, brate. Ma ne vidi me, niko me neće da me vidi. Deki, zovem se Nikola, ako ti je lakše. Izvini, zemljače, nemoj da mi zameriš, brate. Dobro večer, Nikola, dobro došao na stream. Lakše mi je, nije problem. Znači, sunce ti poljubim, budiš i nešto rekao. One će mene da jure, ja ću tebe da jurim. Pa ti vidi, brati. Pa ti vidi, ako ti budem stigao. Znači, kaže se, sunce ti poljubim. Sunce ti poljubim. Znači, sunce ti poljubim. Šta je ovo, sunce ti poljubim? Ako može, neko nek to prevede, molim vas, ako nije problem. Znači, sunce ti poljubim. Šta je ovo, sunce ti poljubim? E, to si u pravu. Šta je ovo, sunce ti poljubim? 30 ljudi zakucano, sunce ti poljubim. E, to je, šta je ovo, sunce ti poljubim?
Ovo, ja ne znam, nikad nije bio ovakav stream. Baš smo se lepo napričali, još na tom Discordu kad bude, moćemo 24 na pričam, igram šah, da, i to će da napravimo, gospodine. Napravit ćemo, budite sigurni. Večeras je opušteno veče, pričamo, šalimo se, družimo se, zezamo se, upoznajemo nove ljude, oni mene, ja njih, drži, prži i tako dalje, gore, dole, levo, desno, preko Ibarske magistrale, Bežanija, Kis, valjalo bi i neku pitu razvuci tu pitu, to si upravo zemljače, trebalo bi da ogladnili smo malo. Znači, samo da znate, čeka se 12 sati, odnos hajduci, uskoci, trči u frižider zemljače, trči u frižider, pivo! Au, brati, usio se stream, brati. Usio se stream, sunce ti poljubim, ja ne znam, ne pamtim kad je ovliko ljudi bilo. A mogu, molim čoveka koji mi je doveo sve ljude da biće jela i piće, biće i muzike. To si upravo, Mišom Feldu, 12 sati, čik, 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 pogodi, šta mi treba, šta mi godi, čik, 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 pogodi, šta mi treba, šta mi godi, to si upravo, čik, čik, pogodi, šta mi treba, šta mi godi. Deki, e, ovo je ringla, ovo je ringla stream, u Novom Sadu, pozdravi, volim jeko pre, eh da mogu odveti je na kokice, navali narode, čekaj, stani da protrljam, ovde će da puca, sunce ti poljubim, o, bit će lepo ovde, čekaj, stani da će da zapišem ovu, jaj, pa nemoj, mora da zagrmi, pa nemojte, mora da se čuje, da onom kome bude gledao s one druge strane, da kažemo monitora, da kad skloni slušalice, da odzvanja cela soba, da zagrmi kad kažem, pa nemojte, pa da, samo ti zezaj. Kupit ću ti danče, svileno naranče, kupit ću ti danče. Noćko, šta je noćko, čekitas, nakon tebe, nijednu nisam tako volao, samo sanju, ono, jelano, tjelo, jelano, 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 i tako dalje. Sunce ti poljubim. Šta je ovo sunce ti poljubim večeras? Toliko ljudi, ja ne znam, da kažemo, koliko je ljudi došlo, znači što je, da kažemo, bliže zora, gosti sve bolji. Ja ne znam, sad očekujem još jedno 200 ljudi koji me prati na Twitchu, na YouTubeu, da svi nagrnu ovde. Čekajte ljudi, deki, nemoj tu, ta pesma je najskuplja, Mouse, gde si zemljače, welcome to stream. Čeki, počeo stream, jer te neko je pitao malo pre, kad je počeo stream, gospodine, mi radimo, radi, svaki dan. Ova čekita se ubija za te neke požarice, udaje, ne može deki da odali ženama. Samo prevedi, piši, treba da pišeš. Da, 4KK, dobroveče, dobrodošao na stream. Šta je ovo, sunce ti poljubim? Pa lepo sam rekao, što je zora bliže, gosti sve bolje, pazi. Što je zora bliže, gosti sve bolje. Ovde se radi punom parom, sunce ti poljubim. Ovde nema stajanja, samo čuješ. Samo grmi. Mile voli disco, a jako lošu ma disco. Znači samo neko kolo da se igra, razumeš? Samo kolo, totalno opušten stream, brat. Pa gde si ranije bio da mi kažeš ovo? Nakon ovog rajda moje srce ide samo dimba. Au, sunce ti poljubim, hvala, au, čekitas, a srce samo ovako, dimba, još pola sata, deki, čuješ šta kaže, čujem zemljače, gledam i ne verujem, brati, što nisam gledao zemljače, to je problem, znaš, no nisam vidio, možda smo dosadali Discord što prije. Gospodine, niste dosadni, sve super, napravit ćemo, ovo mi više prija, šala, zezanje, druženje, zovu me novinari, fanovi, ovo moram da stavim na YouTube, ovo definitivno mora da se okači na YouTube, da vide ljudi, šta se radi, kad se radi, zašto se radi, s kim se radi, jel znaš onu, ne znam gospodine, ne znam, ja znam neke pesme, neke znam, neke ne znam, tere vozi dalje, znaš kako se kaže, mo tere vozi dalje, vidite. Znači, tere vozi dalje, vidite. Au, brate, mili, vidite. Gori, izgoreo stream, sunce ti poljubim, izgoreo stream, pazi. A još ti izgoreo stream, nego problem je što je meni izgoreo glas, brate. Ja ne znam, da li vi imate dovoljno kokica sutra spremljenih da bude ubacivanje na streamu. Nadam se da će da bude. Da vidimo, mora da gori, definitivno mora da gori.
Čekite, dobrodošla gospođe i veliki vam je plus što ste bacili oko našeg da, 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 uvek pozitivan, pa makar ne korona. No, pa makar i na koronu. Biće tebi neki ženim se, ženim se, ženice. Ajde, metla sistem, brat. Ima da padne metla sistem, pa samo ovako. Samo ti zezaj. K-A-J-K-L-A. Samo ti zezaj, zemljače. Ako te ja budem stigao, ako ništa na koronu, pazi, ako ništa drugo, brat. Samo ti zezaj, gospodine, ako te ja budem stigao, biće tebi bežanija, sine, preko Ibarske, pazi, bežanija kraj Beograda, pa na Ibarsku magistralu. Sa, pa, a ti pazi šta kažeš. Pazi, pazi, pazi šta radiš. A ti se samo smeji, ja ću se smijem, zemljače. Budi siguran, zemljače, ja ću se smijem. Budi siguran. Ti ja budem do vatri ima da puca, zemljače. Pa nemoj. Ti ja budem zemljače dovatio, ima da puca. Budi siguran, brate. Ti znaš da sam ja doktor, da samo nema zezanje, to znaš. Ja kad dohvatim, to puca. Pa ti vidiš šta ćeš. Nemoj poslije da bude, nisu mi javili, znaš, i tako dalje, i tako dalje. A ti pričaj dalje, pazi. A ja ako te dohvatim, samo bude metla sistem, zemljače, metla sistem. Ima da bude drži prži, rolovano, i tako dalje, i tako dalje. Sunce ti poljubim, nisam planirao ovo, ali ovo je, da kažemo, lepo veče, gricko i micko, lovac ide preko Ibarske magistrale. Da, deki, možeš mi pokazati kako analiziraš partiju? Ima dana, gospodine, večeras je opušteno veče, nećemo u šahu večeras. Nisam lud da naletim na 190. Pa treba da naletiš, da odemo na pivo, zemljač. Ja kad dođem do tebe, pa kad te zaobiđem preko Ibarske magistrale, podemo na pivo, e, onda će da vidiš kakav sam ja kao čovjek. Kad te ja dovatim, pa red ćevapa, pa red pljeskavica, pa red salate, pa red, već kako ide, znaš već kako ide. To nećemo da se, znaš ono, nećemo da se ujedamo. Pa nećemo da se ujedemo, tako je. Ne, samo kaže mi, pa naravno, pa lepo, pa tamo, znaš, pa da vidimo. Nemoj poslije da bude, nisam rekao. Znači, samo da znaš, ja kad dohvatim to puca, pa ti vidi, brate. Pa ti vidi, zemljače, da li hoćeš da uđeš u pa se ti zezaj, brate. Pazi, kad uđeš u kolo, sine, nema zezanja. Samo drži, pa prži, pa gore, pa dole, pa gričko, pa micko. A ti se zezaj, brate. Nemoj poslije da bude bežanija preko Ibarske magistrale. Nemoj to poslije da bude, brate. Nemoj poslije da bude, e, nisu mi javili, drži, prži i tako dalje. Poslije ću ja da budem kriv još, znaš, nisam ti javio. Ući će RTT na svadbi, daće Bog, daće Bog, zemljače, te ja da ovatim, neće ti ližiš dva sata onda. Znači, ovo će da bude RTT, ali samo ramenima, to smo se složili. Znači, samo ramenima, RTT, znači, ne pomeraš ništa dole, samo ramenima, to hoću da vidim. Znači, to hoću da vidim, samo ramenima. Sunce ti poljubim, šta je ova večera, sunce ti poljubim. Znači, ljudi, izdržite još pola sata i 1. maj i onda svi u frižider, pazi. Kolovođe, tvoji beli zubi, blago, curiš se s tobom. Ohohoho, pa nemoj, čekaj, pa nemoj, mora da se čuje, pa nemoj. Vodit ću te mala na more, vodit ću te mala u pozorište i kupit ću ti kokice. De to da zaboravim, sunce ti poljubim, brati. Sunce ti poljubim, kokice sam totalno zaboravio. Kad nađem curu koja me poznaje kod Deki i Benonija, bit će dobro. Jel ima neka, pa nemojte, jel bila neka logarska vatra? Nije, gospodine, napravit ćemo vatru, nije problem. Prvi bataljan salata, čorba, supa, drugi bataljan pomfrit, treći rolovan će vapi, peskići, četiri, neki slatkiš, pa naravno, čipiripi, pa naravno, pa debes toga, jete. Pa kako je, pa nemoj da mi odvajaš to, sunce ti poljubim, jete. Pa ne možeš to tako govoriti, pa ne možeš ti mi tako govoriti, pa nemojte. Kad ti sutra bude dono neko, da kažeš redom sve i samo ti kažeš pa nemojte, žena će te gleda, sunce ti poljubim, kaže šta radi ovaj, jete. Šta je ova večeras, ljudi? Ajde vidimo ko će još da dođe večeras. Ajde vidimo ko će još da dođe večeras. Gde su svi ti ljudi, brate? Ajde vidimo ko će još da dođe, da strušimo. Deki, samo kokice, to si upravo. Ajde vidimo ko će još da dođe, brate. Daj, zovite sve drugare, prijatelje, poznanike koji su me zapratili na YouTube, na Twitchu, da strušimo rekord večeras. Ajde to da strušimo, brate. I već kad smo krenuli da rušimo, daj sve da rušimo, dajte. Šta je ovo, sunce ti poljubim? To si upravo. Šta je ovo, sunce ti poljubim? Znači, ja sam lepo rekao, brate. Ja ću da radim bukvalno do 12 sati, posle toga gasim stream, brate. Pa vi vidite šta ćete. Mislite s moje strane maksimalno fair, korektno i pošteno. Ispuštao sam svakog od vas. Nasmijeli smo se, zezamosili smo se, družili smo se, upoznali smo nove ljude.
i tako dalje, obaramo rekord pre i posle podne. Mislim da je s moje strane maksimalno fair, korektno i pošteno, takođe i sa vaše. Do neba hvala na podršci, do neba hvala za sve, brate. Hvala ti, hvala za sve. Znači, do neba hvala kogod je uradio ovaj raid, da toliko novih ljudi da dođe, da me upozna, prođe, vidi. Znači, tom čoveku mora platimo pivo, definitivno, i to veliko. A bila je priča, spavaš, šta je, bila je priča, i odjednom, gospodine, ja nisam kriv, ja ne znam kako se to desilo, odjednom je neko mi dao raid i odjednom je dotrčalo mnogo ljudi, kao što ste videli. Tudor, Lion, Tudor me je zapratio, hvala ti puno, please subscribe na YouTube channel DTCS. Znači, nevjerovatno, ja ne znam kako se ovo desilo, ko je to uradio, molim vas, dajdete, gospođica, ne gospodin, gospođica, ili gospođa, gospođo, vaš muž u ovoj firmi može dobije momentalni otkaz, gospođo. Pazi, ako to uradila Čekitas, thank you very much for support, thank you very much for all. Znači, dužan sam ti raid, nije problem, kad budeš bilo, samo reci online, ja ću tebi da vratim raid, to i se zove respect i to je to. Znači, to nisam stvarno, nisam planirao da streamujem 2,5 sata, nisam planirao, iskreno, najiskrenije, ali desilo se. Gospodin Čekitas uradila, meni se čini, ja koliko sam vidio, mislim da je Čekitas uradila to, da, raid, da, mislim da je Čekitas uradila raid, da, mislim da je ona uradila raid. I odjednom je ljudi nagrnulo, sine, znači kao stampeda, brate. Znači, nisam planirao, stvarno nisam planirao da radim toliko dugo. Nisam ja planirao gledati ovoliko, pa evo nas, to si upravo. Ja nisam planirao da radim ovoliko dugo. Da, Čekitas, welcome to stream, Tudor 91. Ja ću se zapratiti čim bude live, moramo da se hvalim tamo da ne bude drži prži. Odjednom, a srce samo ovako, dimba, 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 dimba. Znači, rekao sam, pravimo saradnju sa Čekitas ovako, nije problem i to je to. Samo da vidimo vreme, da se dogovorimo kad one mogu, kad ja mogu i to je to. Neki mež da napravimo s njima, da im se odužimo i to je to. Rekao sam, sa svima ću da napravim saradnju i to ću. 5 kila sam zapratio, do neba ti hvala. Please subscribe my YouTube channel DTCS. Thank you very much for follow. Au, brate, na stotine pratioca večera, sunce ti poljubim, samo čuješ. Veliki pozdrav, brate, veliki pozdrav, kogod da si, druže. Veliki pozdrav. Veliki pozdrav, prepodne, popodne, molim te, ako me nisi zapratio, zaprati me na YouTube, DTCS, podeli svima koliko god vas ima, i prepodne, i popodne, ujutro i uveče, dođite na moj stream, vidite na hiljade ljudi, i tako dalje, i tako dalje. A si mi dobro, šta radi, šta se dešava, šta imate od sokova, pivo i tako, bliže šire dalje, sad ću da dovedem još ljudi, Dene, dovedi 100 ljudi da me zaprati na YouTube, DTCS, molim te, na... kako se zove, na Twitchu, TASFD, molim te, treba mi dosta followera, pratici, tako dalje, tako dalje. Hvala ti puno na svemu. Pivo! Bacila je sve niz reku, ja ne mogu to, posle tebe nijedu nisam tako voleo, Ana, Sana, Jelena, Milena, Sanja i tako dalje. No, to si upravo, eti. Bacila je sve niz, jel dobija... ne pokazati na prepodne, pa vidjet ćemo, gospodine, streamovat ćemo to, opet taj skuplja, brate, bacila je sve niz reku, otišla si jednog dana i odnela 2 organa, sad se vraćaš i po kokice, dođi na kokice, vidjet ćemo, gospodine, peki las, vidjet ćemo da li će Nepomniječi da dobije, da li će Karlsson da dobije, streamovat ćemo to, ima dana, večeras ne pričamo, da kažemo o šahu, malo smo pričali, više govorimo o hrani, o druženju, o šali, da, i tako dalje, i tako dalje. Znači, mnogo, ovo je opušteno večer, opušten stream, šala, zezanje, druženje, za početak i to je to. Večeras nećemo igrati šah, pričati šahu. Magnus Nepo kao deki inđa, pa da, neplašnice više ne uzraćeni ljubavi, posle bacile se, još malo pa juriš na frižder, to si upravo. Nemoj neko da je krenuo pre 12 sati u frižder. Pazi, nemoj neko da je krenuo pre 12 sati u frižder. Pustio sam danas, misleći da ne umrem popodne. Ne, gospodine, nemojte tako, gospodine. Budite sigurni, sačekajte 12 sati i juriš na frižider, jete. I juriš na frižider, zemljače. Nemoj da neko slučajno, kako se zove, pre 12 sati otiš u frižider, jete. Uđeš u frižider, zemljače. Uđeš, novi fazon. Ulazim u frižider, zemljače. U frižider. Ulazim u frižider, znači piši tamo negde da se zapamti, 30. april, piši
ulazim u frižider, brate, piši tamo da hoću negdje lako da bude, brate, preko celog zida ovako, ulazak u frižider, prvi devet. Piši, morate da zapišemo, ne vredi, to moram zapišemo, ulazak u frižider, pazi, prvi devet. Umjesto ušao u svesku, ušao u frižider. Odo na spavanje, trening sutra rano, pozdrav, svako dobro, hvala što si bio na stream. Idući uskoci, a za Vaskrs drugi, pre podne, popodne, a u sunce ti poljubim. Znači, ulazak u frižider, se zapamtili. Čekaj, stani da se spremim, čekaj. Čekaj, stani, moram samo da se umijem, nisam se umio 2,5 sata. Vraćam se za minut. Znači, ne mislim, pardon. Ja se izvinjam, halo me čujete? Halo me čujete? Zakačuj se slušalice. Halo me čujete? Dobre, dobre. Ja samo da sumijem, samo da sumijem. Čekaj malo, a u sunce ti paljem. A u sunce ti paljem. Čujemo se, da, čujemo se, halo. Bučić stoji na starom mjestu, grči mi Lenka bez broja, to si upravo. Grči će me, čekaj samo dužem tu hrvicu. Ili ja, džemper, ne već nešto. Bacila je sve niz reku, ne mogu to. Posle tebe nijedno nisam tako voleo. Joj, sunce ti poljubi, pa kakav je ovo? Pa šta ću ti, šta sam ja u tvom životu? Čekaj, stani dužem džemper, stani, polako, gde ćeš? Čekaj, stani, za neće dužem, moram dužem džemper. Ovdje, lopno sunce ti pojedin, da li se zagrebam, ali... Evo, ja se izvinjam, mora sam dužem džempere. Ogrni se, zemljače, ogrni se. Sunce ti pojedin, mi dobro neke ladnoće, čekaj, stani da protaljam. Čekaj, stani da protaljam. Čekaj, stani. Čekaj, još koliko? Deki, nisi ih uhvatio? Ne, ne, gospodine, nisam. Nisam, samo sam malo prohlađen, niste više. Nemam temperaturu, ja ni nemam simptome. Ja sam tome nemam. Meni je opušten, ja sam pozitivan, na sve vrti. Ja sam pozitivan. Nisam prohladio hladno pivo. Ogrni se prilazku u frižider. Čekaj, ovo se sad, spremamo se za trku. Ko prvi u frižider? Znači, ceo frižider. Nemamo i slučajno da nešto ostalo u frižider. Znači, trka je ko će prvi u frižider da dođe. Tako ti je sunce, ti poljubim kad postiš. Ja se mogu da razumijem, ali kako ljudi mogu da poste 30-40 dana? Guzu u šestnestercu, sumnjiv ko penal na ivici šestnestercu, sumnjiv, idemo razgibavanje, 1, 2, 3, 4, spremanje za frižider, streamovanje šaha iz frižidera, brati, zanimljivo, brati, gde si ranije bio to da mi kažeš, sunce ti poljubim, streamovanje iz frižidera, jete. Znači, moja baba se oblači isto kao ti, pa dobro šta, imam loš, dobro šta fali tvoje babi, šta ne razumijem, možda mi objasnim zemljače, šta sam ja to loše uradio, džemper i košulja, šta, reci mi o čemu se radi, šta sam ja to zemljače loše uradio, kakva je baba, eti, nemoj tako, malim te vrati, nemoj tako zemljače, ti, šta fali tvoje babi, eti, gospodine,
Znači, nemojte tako, gospodine, nemojte tako govoriti, molim vas, pa nemojte. Samo kažem, nemojte, gospodine, tako govoriti, pa nemojte. Pazi, nemojte tako govoriti, pa nemojte, molim vas, pa nemojte. Pazi, polako, ali sigurno mi se glas vraća. Da, znači, ne, sve super, sve super. Znači, budite sigurni, sve super, ja budem uzeo metlu, sine, to, verujte mi, leti, na jedan leti, pazi. Pazi, ako ja budem uzeo metlu, znaš da, pogotovo ova lava ruka me nešto zezala i desna mi nekako, znaš, na, ne, sve super, samo kažem, nemoj posle da bude, znaš, drži, prži, moja baba je fina kao ti, ba, možda iz Finske, eti, možda iz Finske žena, eti, možda iz Finske žena, jeli ili nije, eti. Au, brate mili, kako je šak igra baba, kako je li igra šak baba, dajde pitamo, može Remi. Još 15 minuta i završamo stream, taman, 3 sata i to je to, brate. Baba je super GM, au, sunce ti polje. I koga baba pita za Remi, eti. Možda je iz Finske dobra fora, baba igrala sa Kapavlankom, 1400 neke. Može da skine Magnusa, ali neće, da, i to si upravo, eti, čuva rating, eti. Da, čuva rating, pazi. Čuva rating, to si upravo, vrati. Čuva rating, vrati. Strašno, vrati. Ja ne znam šta se ovo desilo večeras, ali kogod je ovo radio, doveo Čekitas, doveo mnogo ljudi, do neba hvala, vrati. Do neba hvala na podršci, do neba hvala na sve, vrati. Neverovatno. Znači, kako se u sekundi se promeni, okrene se lopta, ovako se okrene lopta za sve pare. Tamo sam rekao, mislio, daj da gasim stream, ovo, ono, i samo čuješ zvono, rk. Sunce ti, baba igra šak sa stajnicom, u parku igrali tamo, analizirali pozicije. Znači, ljudi, spremite se za stampedo, navali narode. A šta je radila baba? Pa igrala šak. Pa šta može baba da radi igra šak? Igrala sa glihom. Znači, ne znam za vas, ali ljudi, 12 sati se bliži. Frižider.com, piši tamo, frižider.com, brate. Pa da, brate. Piši, piši za mječe, treba da pišiš. Piši zemljače, treba da pišiš. Frižider.com, piši tam. I treba da pišiš. I posle da bude, nisu mi javili, brati. I posle da bude frižider.com. Tako je, zemljače, piši frižider.com. Da se znam, brate, da će frižider mnogo mrznarati. Pazi, vladar, da, gasi deki, ovo više nije normalno, da gledam ako sam, ko je normalan svet, brate? Čekaj, deki frižider da bude otvoren dok jedem. Naravno, brate. Samo da znaš, zemljače, gasi se stream, u 12 se gasi stream i trči pravo u frižider. Nemoj slučajno neko nije otrčao u frižider. Sunce ti poljubim. Ko još voli da posti? Ali dobro, ja ne volim. Ja volim da jedem. Ja, izvinite, volim da jedem. Ja ne mogu da postim. Da ja da postim, još bi se osušio, sunce ti poljubim. I ovako sam se osušio. I sad sam se osušio. Pa nemoj. Nemoj slučajno si iskreno. Nemoj slučajno, zemljače. Nemoj slučajno. Nemoj slučajno. Znači, pravac, bazi, ni levo ni desno. Može jedan stream iz frižidera, kako to da izvedem, sam se ti podijem. Kad mi frižider skroz tamo, na kraju grada, ne skreći sa puta, e, zemljače za volanom, samo teraj desnom stranom, ne prelazi na levu stranu. Neverovatno stream, brate, neverovatno stream. Majke mi moje, neverovatno stream, ovako. Bez evancije, nikad nije bila, brate. Nikad nije bila za ovih. Da ne završiš kod crvenka, pa nemoj da skrećeš zemljače. Slučajno nemoj da si skrenem, brate. Strašno, brate. Au, brate, čekaj, vidim šta se dešava. Čekaj, vidim, čekaj. Još 12 minuta. Joj, trči u frižider. To je tvoj frižider. Ja ne znam za tebe, sine, ali frižider će da radi u 12 sati. Sine, čekaj, da ćeš i samo, dođeš iz frižidera i samo hajduci uskuci, brate. Samo hajduci uskuci, pazi. Pazi, nema izlaženja iz frižidera do jutra, sunce ti poljubim. A vi se zezajte, brate. Znači, ja sam rekao, 12, gasim stream i, znaš već kako ide, bežanija do frižidera, pazi. Bežanija, znaš ono, bežanija do frižidera, pazi. Au, brate, nikako da prođe, dobar stream. Pa kako, tako i treba, gospodine, uvijek treba da bude dobar stream, opušten stream, šala držni. A kada ono vidiš, krene frižider, kada beži, u 12 se gasi stream i svi u frižider, pravo u frižider. Pa ono koje postoje danas, taj kad vidi 12 sati sunce ti poljubim, pravo u frižider. Ni levo, ni desno, pravo u frižider. U 12 se vraća sat,
No, to ne, a to nema šanse, brate. A to ne može da se desi, zemljači. A sačekaj ću tih 11 minuta, 10 minuta. A to nemoj da brineš, brate. Ma ulazim ja u frižider i to na vrata, brate. Otvaram vrata, ja stigo, zemljače. Pa gde sad u frižider? Pa nemoj molim te. Ma nemoj molim te, brate. Oho, pa ja kad otkuca 12 sati, ma možda vratiš 3 sata ko će. Ma otvori mi svoje vrata. Ja sam čovjek koji kuca. Verni sluga što te voli. Nek se sad vrati u jedan, da sad uđem u frižider. Kakav crni sad, sunce ti poljubim. Čekamo 2,5 sata, čekamo tih 12 sati. Otvori mi svoje vrata. Zamisli stvarno tako. Neću da zamišljam, brate. Neću da zamišljam, brate. Zamišljam, neću da zamišljam. Znači, čekamo 12 sati, ni levo ni desno, rk u frižider, pazi. Ja ne znam za vas, ali to će stvarno stampedo da jurnim u 12 sati. Pazi, znači ja ne znam za vas, ali stvarno će stampedo da jurnim u 12 sati, brate. Deki samo zamišlja sir, meso i jogurt. Zamišlja. Laka noć, dečki, legendno, čujemo se, gledamo se. Andrej Kro, 77, hvala ti puno na podršci, hvala ti puno na svemu. Molim te, zaprati me na YouTube, DTCS, na Twitchu, TSFD, podeli tamo na što više ljudi, da što više mi ljudi zaprati, dođe na stream i tako dalje, i tako dalje. No neba ti hvala za sve. KAJKLSD, svako dobro, druže, laka ti noć. Želim ti sve najbolje, molim te, preporučuj me svima i tako dalje, i tako dalje. Do neba ti hvala na streamu, do neba ti hvala na pričanju i tako dalje, i tako dalje. Da li je moguće ljudi da, još 10 minuta, deki, kako je ovo spavanje pre 12? Pa ne znam, ja ne znam o čemu se radi, brati. Ništa, deki, ne, ljudi, hvala vama. Ja sam samo običan čovjek, hvala vama što dolazite na moj stream, hvala na podršci, hvala puno na sve, brati. Kako je ovo spavanje pre 12, sunce ti poljubim, brati. Pišem napravdani odmah, brati. Odmah sveska, sine. Ti si taj, eti. Piši odmah, brati. Odmah da pišemo, eti. Piši. Ima da pišem napravdani. Da vidiš kad ja uzmem metlu, sine. Ja bude rrk. Jo, dok jesti pospraviti samo neke dugasi leje. Hajde sačekamo, brati. Tri obražena metla, to smo se strožili. Kako se zove? Dakčum 12. Da. Pišemo napravdane, pa da. Kako se zove, sačekat ćemo tih 12, da kažemo, uranak i to je to, brate. Da ispoštujemo to i to je to. Maksimalno sam vas ispoštovao, maksimalno ste vi mene ispoštovali. Do neba hvala svima, koliko god vas ima, koliko god ljudi je bilo na streamu, do neba hvala. Do neba hvala, znači, uf, večeras je stvarno bilo posebno veče, opušteno veče, druženje, šala, zezanje, pričanje, nemoj da neko bio gladan, hoću ćevape da vidim slike, hoću da izgori Instagram sutra od slika ćevapa je, jaja, drži, prži, ovo ono i tako dalje, i tako dalje. Rolovano, salate, ribe, ili već to se nalazi na vašoj stolu u kuhinji ili već da jedete, nemojte mi zameriti. Znači, nadam se da bude bogata trpeza, da bude svega i svačega. Prijetno, naravno, svako dobro vam želim od srca. Da se upoznamo, družimo, sarađujemo, radimo i tako bliže, šire, dalje i gore i dole. Samo... Deki, jel će biti u 12 gričko i mičko? Ne znam za tebe, sine, ali pazi, ovo je pozicija. Zauzimam poziciju i pravac, gričko i mičko. Pazi, pravac, gričko i mičko. Ni levo, ni desno, pravac, gričko. Ja nemam te na društvenim mrežama, ali bih ti poslao da vidiš kako brat jede, pije, drži, prži, rošlji na dve cigle i rešetki. Pa dobro, možda napraviš društvene mreže, nije problem, ti već jednom nogom kod frižidera. Čekaj, stani, moram da se spremim. Samo gricko, ovo će samo da bude gricko, vidite. Šalim se, ugasiću stream, idem da odmarim malo, baš me onako grlo, me boli, pa ću ujutru lepo da poranim, ustanem rano, oko 6:30, da ispoštujemo taj običaj, to je to. Ipak je to prvomajski uranak, se zato i zovete. Da bi ti cela godina bila dobra, moraš 1. maja da ustaneš rano ujutru, što se kaže. Neću frižder, ja se šalim, zezam. Nemojte mi zameriti, ujutru ću to da me sačeka. Naravno, ceo dan sam ja postio. Znači, verujte mi, jaj, brate, samo čekam. Jaj, pa nemojte. Samo, pa nemojte. Da, opušteno, baš opušteno. Kako nisi čuo za to? Nisam, deki, pa kokice su posne. Nema to kod nas, Uranić je brat će neka ne Bog nam pomoći u ovoj godini, da, naravno, to je neke, ono što sam ja čuo negde, nemojte mi zameriti, znači da mora taj prvi majski uranak da bude onako, da te pokrene nešto, sa ćeš cele godine da te gura, treba da ustaneš 100 ranije, brati. I danas na veliki petak,
treba da ustaneš to, a nije da bi cela godina, isto kao za novu godinu, brate, isto kao za Božić, isto kao za bilo šta, proleće neko novo rađenje i te energije cela leta ima da puca. To, o tome se radi, brate. O tome se radi. Da, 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 ti si žena ta, zbog koje ću poludeti ja. Spremi se, trka počinje. Trka počinje za 6 minuta, sunce da je poljevim. Znači, pravac, frižider. I pravac desno, pa krivina. Da, da, da. Pa dobro, to su možda neke priče, da kažemo. Otkud znam. Možda me zato ne ide. Dobar je, pa kad se... Je li ova trka do frižidera za pred olimpijskim igrama? Na, da vidimo ko najbrže do matera do frižidera. Ha, bit će forum, bit će odbrojevanje kao za novu godinu. 10, 9, 8, 7, 6, 5, čekaj, ko se nije spremio? Na kraju ću frižider tu pored mene da stavim. Od muki ću ovde frižider pored mene da stavim i samo otvorim ovako pivo i uzmem i zatvorim. Zamislite, ubacim frižider u stream. E, to bi... Da, da, znači bukvalno frižider da staviš tu pored sebe. Frižider staviš, otvoriš, uzmeš šta ti treba i to je to. To moram da uradim. Gde si ranije bio to da ideje da mi daš? Au, brate, koliko ste mi ideja dali večeras dobrih. Hvala puno, brate. Stream iz ludnice i stream pored frižidera, brate. Pa ja mislim da bi to zapalio internet, brate. Zapalio bi internet, pazi. To bi gorelo, brate. To bi se prepričavalo danima, brate. Kaže, da, napravit ćemo na fasa. Rekao sam, kad budem bio na 1000 sabova, na YouTube-u samo će da čujete kako grmi. Da, i stream pod vodom, na, znači, ali ovo, frižder pored sebe da stavim, to će da puca, brate, i puno piva unutra, brate, za početak. Pa ja mislim da bi stream goreo, brate. Kaže, vidi ove reklame, alkohol, sunce ti podivim. Valja sutra uraniti posle uliko smijanja. Naravno, gospodine. Welcome to stream, MRKabs69, welcome to stream, please subscribe. My YouTube channel, Dr. Chesto, Twitch, TASFD, thank you very much, please share. Au, brate, mili, koliko ljudi je, 56. Da, welcome to stream, sir. Good game, sir. Please, if you want, chat here, talk here, please, English or Serbian language. Thank you very much. If you want, talk here, please, English language or Serbian language. Thank you very much, sir. Au, brate mili, prepodne, hello. Gde si, deki kralju, Dušan, ne, Dušan, 7, kako je večeras prepodne? Uvek dobro, malo grlo boli, uvek dobro. Hello, everyone, hello, hello. Au, brate, vidio koliko ljudi sunce ti paljevim. Pa ljudi, 12 sati je, eti. Šta je on, spava neko ovde, eti. Da, zahladnilo malo, da, ovde kod mene planinčuga. Hello and welcome, please chat only in English and Serbian language. Thank you very much. Tek je 12 sati. Da, sad će trči maraton, sine, pravo, levo, eti. Pozdrav, deki, koji sok pijemo? BR4NRK2000. Šta imate od sokova? Pivo. Dobro večer, dobrodošli na stream. Pivo. Da, rekli smo pivo. Deki, zamisli da možeš puzzle raz da uradiš da bi otključao frižider. Hohoho, pa tu bi se namučio, brate. Još 2 minuta, ljudi, još 2 minuta i, kažemo, sreće vam 1. maj. Svako dobro vam želim da provedete sa svojim porodicom, prijateljima, u druženju, u šali, u zezanju. Pa dobro je bio najbrži puzzle raz ikad. Da, da. BR4NK me zapratio. Thank you very much for follow me. Please subscribe my YouTube channel DTChess. Please share, please come. This is my channel. This is my channel on YouTube. Daće Bog, daće Bog. Da, sve će to bude super. Sunce. Deki, jedi pečenje da podmežeš grla. Znači, ma, vidjet ćemo to. Šta ima sutra, to će da jedemo i to je to. Ja ne biram, ja jedem. Puzzle rush till 60. Puzzle rush... I think maybe more. Sorry. Znači, još neki minut aman da vam lepo poželim praznik, maksimalno opušteno, fair, korektno, pošteno, kako je bilo, kako će da bude i da gasim stream. Hoću da vam lepo... Dušan,
Lajović, welcome to stream, sir, ajmo Deki legenda, Deki, ja sam tebe želio, želit ću sve najbolje kao danas, tako i sutra, sve najbolje od srca, svaka noć, trku frižider, Dušan Lajović, welcome to stream, sir, poštovanje, kako si, što radiš, dobrodošao na stream, molim te, zaprati me na YouTube, DTCS, na Twitchu, TASEVD, podeli svima, molim te, koliko god imaš prijatelja, drugara, taguj me svuda i tako dalje. MRKBS69 me zapratio, hvala ti puno, molim te, zaprati me na YouTube-u, DTCS, podeli svima i tako dalje i tako dalje. No neba hvala svima, koliko god vas ima, eti. Dimba, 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 a srce sam ovako, dimba, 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 još minut. Laka noć, PKS, laka ti noć, želim ti svako dobro, provedi u miru, ovaj praznik sa porodicom, sa drugarima, pa se vidimo, naravno, kasnije, danas na streamu. Ding, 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 samo 10, 9, 8, 7, 6, 5, tit, rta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 t
Želim vam da svako provede 1. maj sa svojim porodicom, drugarima, prijateljima. Do neba hvala što dolazite na moj stream. Do neba hvala na podršci. Do neba hvala na svemu. Do neba hvala na lepoj jednoj prijatnoj večeri i šala i druženje i zezanje. Miki As 58 zapratio. Hvala ti puno. Molim te zaprati me na YouTube-u DTCS, na Twitchu TASRD. Znači, do neba hvala na svemu. Na šali, na druženju, na zezanju. Nemojte mi zamjeriti. Ponavljam ponovo da sam promukao. Dao sam sve od sebe. Mnogo novih ljudi me zapratilo, hvala vam svima na podršci. Thank you very much for all, thank you very much for support, thank you very much for all. Please come to my channel, please share my channel. Thank you very much for all, cheers. Dušan Lajović me zapratio, hvala ti puno. Svako dobro vam želim, laka noć svima, čuvajte se, vidimo se, laka noć svima, svako dobro, lepo provedite praznik je, da kažemo, pa se vidimo u toku dana na streamu. Svako dobro, laka noć svima.